Pozdrav svima, dobrodošli u novi news podcast. Neko vreme nas nije bilo jer izgleda da ova korona stvarno postoji, bar smo se mi uverili, deo ekipe naše se uverio to iz prve ruke, tako da eto, to je razlog zašto nismo snimali podcaste neko vreme. Sad smo se ponovo okupili pred novu godinu da snimimo da kažemo, praznični broj podcasta. Nadamo se naravno da ste vi svi dobro, a i ako niste dobro, svakako možete gledati podcast i u tom lošem stanju, teško da može da vam bude lošije od ovoga, mada ko zna. Za početak, hteli bismo da obradimo jednu temu koja je ovih dana bila prilično onako aktuelna i opet se tiče korone, izgleda da je ovih dana sve vezano za koronu. To je afera, da je tako nazovemo, COVID elita. Verovatno ste ispratili šta se dešavalo, da su neki celebrity, neke poznate ličnosti se okupili na nekoj žurci. To ok, to bi verovatno, ako pitate krizni štab, bilo sporno, ali još spornije što su, to jest po njih je spornije to što su se pohvalili time na Instagramu i stavili neke onako prilično nerazumljive hashtagove koji su im se obili o glavu na kraju, pa eto, možemo sa tim da krenemo. Kako se vama čini ova afera COVID elita? Za početak super zvuči to COVID elite, to mi zvuči kao onako neka ono policijska akcija, kako uvek imaš te neke nazive, ono, akcija Vihor, akcija ovo, ono, akcija COVID elita, ali meni je zapravo najveći problem, što kažeš, jeste nastao zbog tog hashtaga COVID elita i to je, ja mislim, svima nama i većini ljudi delovalo otprilike da oni time hoće da kažu, evo, mi smo u klabingu, vi ste klošari, mi smo elita, ali mi se čini da je onda objašnjenje koje smo sutradan ili prekosutra dobili od Sanje Marinković, ili ona beše to objasnila, to objašnjenje je još luđe. Jeste, objašnjenje je zapravo da je COVID elita sleng za ljude koji su preležali Konrada i sad mogu da idu po kafanama bez bojazni da će da se zaraze. Znači ti si Viktor. Što bi značilo, je li, da sam i ja COVID elita. Evo kako izgleda COVID elita. Ti nisi bio tamo. Tebe nisu zvali, vidiš, nisi na toj Viber grupi. Da napomenem za ljude koji eventualno ne znaju, znači desila se ta neka privatna žurka u nekom restoranu uz muzikicu i sve što ide u sto i tu je kao bio neki ograničen broj ljudi, ali taj broj ljudi svakako prevazilazi onaj dozvoljeni broj ljudi i tu su između ostalog bili Sanja Marinković, Minja Miletić i još neki voditelji, tako da... Jel Vesna Dedić bila tu ili bila na drugoj? Ja na kraju nisam pohvatio. Na drugu žurku. Vesna Dedić je bila u istom restoranu, ali za drugim stolom i u drugom društvu. Ja uopšte ne znam da li je to bila kao privatna žurka ili su samo došli normalno u restoran. A to je baš elitno mesto, onda baš ono, baš face neki tu dolaze. COVID elitno mesto. Da, baš je COVID elitno mesto. Pa ne znam, ali ta opravdanja su zapravo ono što su kasnije ukopala sve i ta neka onako nemušta izvinjenja. Ali najviše ovo što ti kažeš, taj hashtag, ja mislim da nije okačila hashtag COVID elita, da ničega zapravo ne bi bilo. Ali ruku na srce, osim, znači, ta fotografija ima opis gore i taj hashtag koji je išao dole, a i opis gore je isto bio dosta kontroverzan. I opis je bio problematičan, little party never killed nobody. Diskutabilno nije baš tako. Pa dobro, to je, mislim, ko bi očekivao da Sanja Marinković ima tako edgy humor? Meni je to onako malo upalo u oči u startu, malo sam čak bio i onako, ulazi nam u teritoriju tog nekog glupih fora. To je nekako rezervisano za nas, ali eto, i Sanja Marinković zna da ga zavuče. A dobro, ali teško da bismo mi ovo napisali. Nisam siguran, teško je da bi se broj jedan, kao, izbegavam i da idem uopšte po restoranima, ja sam Konrada zakačio, ne znam nijak gde sam ga zakačio, mislim da sam ga u prodavnici zakačio. Kad si pipao sve hlevo. Da. Da, kao u prodavnici, kad je grupa nas od 20 ljudi, kako obično idem u prodavnicu. Ali pazi, s te strane ja razumem Sanju Marinković, ona nije navikla da je u malom društvu, u njenoj emisiji već 20 godina uvek ima po 9 gostiju, tako da ona prosto ne može da funkcioniše ono jedan na jedan, kao ajmo ti ja na piće. I ne može da ne okači na Instagram posle šta god da se dešava, mislim da je i njoj teško sada da ne bude u centru pažnje. Ja sam isto tome razmišljao, znači kao imaš taj moment, oni su tu, znaju da to baš ne bi trebalo, ali ajde, kao nisu vratno jedini koji odu negde na
večeru ili na piće i onda ako imaš taj moment koji je ajde se slikamo i ja sad razmišljam šta je bilo u glavi ostalim ljudima kad su se slikali, pretpostavljam su bili u fazonu, pa dobro, neće događati jer na Instagram nije retardirana. Ali, ljudi, koja je šifra za Wi-Fi ovde? 2 minuta posle. Što me pitaš da li je dobar hashtag COVID ili je? Da. Šalješ nekome na Viber, recimo. Da, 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 143.000 ljudi na Viberu ima. Ali ne, ona vratno razmišlja kao što sam ja razmišljao do nedavno da kao niko žije nego da storije. Ja sam zaista mislio do pre par meseci šta god događam na storiji kao koja lude da tamo swipe-uje, ali da, očigledno... Da, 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 dobro, to je velika greška, ljudi je, gledaju storije zapravo. Da, to Sanja Marinković ja ne znam očigledno. Da je uključila na svoj profil pa ne bi bilo strašno toliko, možda bi prošlo, ali story... To je, a da, storije su onako baš nekako bodu oči i kolateralna šteta u svemu tome, u stvari najveća kolateralna šteta je Minja Miletić, pozdrav za Minju ako ovo gleda, koja je ni kriva ni dužda nekako bila u tom društvu, ali vjerovatno ona najmanje očekivala ali da će završiti na Instagramu. Najveći, ova vest jeste zaista ovako šokantna ovako za kraj godine, ali meni je najveći šok ove vesti činjenica se Minja Miletić druži sa Sanjom Marinković. Pa da li se druži sa njom ili je to je neko veće društvo bilo? Ne, a da, pa ko zna kako su se oni tu zapravo su izbojili. Da, da, da. I bilo mi je super. Ja sam prvo mislio da COVID elita znači ovi koji krše zakon u smislu da ostaju da. Posle 8 u kafani. Što je baš wow. To, i onda su mi rekli da ne znači to, ali onda su ljudi istraživali da li su oni prekršili, pošto je Sanja Marinković ponovo u svom opravdanju, mislim, koliko puta sam rekao Sanja Marinković u posljednjih... Da, kad smo počinali ovaj podcast, ja nisam očekivao ćemo pričati o Sanji Marinković. Sanja Marinković je, dakle, da bi se opravdala, rekla, mi nismo bili posle 8 u restoranu, ja sam ovo okačila posle 8. Da, kao okačila sam nakon. Ali, neko izumirao. Ali, neko izumirao, znači, 143.000 ljudi je to gledalo i detektivi, mali jedan detektivi su gledali, izumirali su sat jednog od gostiju, na kome je 9 i nešto. Ali, i sad kao, ali da šta da kažeš na to kao, imali smo žurku 9 ujutru. Da, da. Ali ne, čekajte, pa stoji opcija da je taj neko bio u drugoj vremenskoj zoni, da je on došao negde da u tom momentu sat vremena više bilo i da nije vratio sat. Da je u ogledalu, cela slika u ogledalu. Znaš kako na storiju, neki put si u ogledalu, neki put si normalan. Zapravo što je 6. Ne, da, koliko su ga strani. 3. Da, da, da. Tako mislim da su sva te opravdanja malo nategnuti. Jeste, jeste. Nije baš za Sherlocka ovaj, da se istražuje. Nije baš toliko komplikovan slučaj. Ali da, mislim, slučaj. Ajde što se to desilo, okej, okay, kao napravili su grešku i eto, mislim, pohvalili se time i spoje skandal, ali je problem što čak ni ta izvinjenja posle, odnosno objašnjenja, nisu bila ono što je trebalo da budu. Trebalo samo da budu, izvinite, pogrešili smo. Kraj. Znači, ali, naravno, to nikad ne može tako, jer moraš uvek da svališ krivicu na nekog drugog ovaj, za svoje postupke. Da, da, ali jako je zanimljivo kako su tu bili, da, jedna Vojtika, novinarka N1 iz Pinka, i onda nije bio... I Vesna Dedić. I Vesna Dedić koja je bila behind the scene, koja je slikala i otišla. Ali da, zanimljivo je kako baš zbog toga onda nije bio taj neki veliki napad, da je bila samo Minja Miletić, vratno bi Pink napao, da je bila samo Sanja Marinković, vratno bi ovi drugi mediji napali Pink, ovako to bilo, ajde da se u principu to potire i ajmo da vidimo šta je Vučić radio i da vidimo šta još ima novo. Jedan se malo zakasnilo izvinio. Jeste, prošlo je Boga mi dan dva. Ali čak ni to izvinjenje, ali mislim, zato što su ljudi malo previše su izgoreli u svemu tomu, u analizama koliko je bilo sati i tako to. I baš su tražili krv i to izvinjenje je bilo onako, ja bih rekao, normalno izvinjenje, ali ljudi su očekivali verovatno, ne znam ja... Da je otpuste ono... Pa je da je otpuste da kao par dana nećemo emitovati program zbog žalosti. Da, crn ekran i to. Ne znam. Da. Da, ali dobro, ovo nas sad dovodi u stvari do naše sledeće teme. Ja, možda što pitam drugu temu u svom interesu. Sad recimo, ako se ja testiram antitela, sam ja onda, ako recimo imam antitela, sam ja COVID elita onda, ili imam antitela, kako se tu vodim onda, da li to sam nešto... Ti si COVID antitelita. Antitelita. Ako imaš antitela, ti si ta elita. Ali ja ne verujem, nema šanse su baš svi tu prelažali. Ma nema šanse, pa i ja sam odmah rekao, kao šta, svi su se našli, druže se međusobno, samo zato što... Sad se druže međusobno ljudi koji su prelažali. Da, oni kad se testiraju vide koje pozitivne razne telefone, ajmo kao... Da, ajde pa se vidimo negde na neko zezanje, da. Mada ja moram da kažem da je to dobra ideja da se u kafane puštaju samo ljudi sa papirom. Elita, ili antitela. Ti bi da ideš. Ja bi da idem malo da dobro. Ti si željen. Ali ne zato što ja mnogo volim... Ti možeš kao Minja da kažeš, imao sam tešku godinu i željen sam. Tako će bude kad se vakcinišem. To je isto tačno, ali ne bi ja zbog toga išao u restorane, nego da podržim našu ekonomiju i privredu.
Ajde se napijem. Ova nas zapravo tema dovodi do sledeće teme, a to su ilegalne žurke koje se dešavaju verovatno po celoj zemlji, ali po Beogradu naročito, i sad oni su naravno mnogo pametniji od ovoga, znači nema fotke na Instagramu i gluposti, nego kao, brate, ono, moraš da prvo kupiš kartu pa da dobiješ lokaciju gde se dešava žurka, a kad dođeš tamo moraš da kažeš šifru da bi mogao da uđeš. Prilično je onako sve gomila... Šifra, nisam Sanja Marinković. Da, gomila mera postoji. Jel još vam zove Sanja Marinković, da bi ja bi da rezerviš? Puni smo, žao. Puni smo, nema mesta više kao. Sanja, vidi gde je mesta večeras. Aj sledeće godine. Tako da, dosta je kao, mislim, bar se priča tako da je dosta tih žurki po gradu i naročito van grada iznajmljuju se kuće za po ono par stotina evra za noć i partijas. A jel se oduzimaju telefoni na ulazu? Kao da ne možeš da fotkaš? To je dobro pitanje, ja da organizujem takvu žurku, ja bih to uradio. Pa to, ja sad, to je toliko delo da ima mnogo komplikovanih procesa bi došlo da ja očekujem najmanju ruku ona žurka iz Kubrickovog filma sa Tom Cruise-om i Nicole Kidman. U najmanju ruku, da. Tako nešto bude, ja bi se baš smorio da se toliko iscimam, ono, šifre, potvrđivanje, ne znam adresu, ne znam telefon i onda dođe mi kao šta, Lexington Band. Lexington Band i kao 10 ljudi kao nešto džuskaju. Šta kao, pena party je najbolje što ste smislili. To je to, puštate getu, wow, baš super. Yeah. Drago mi je da sam se ovoliko iscimo. Nikšić kupivo, jej! Ali točeno. Ali, s druge strane, ja ne znam sad da li ono što se desilo dan pre ove COVID elite, to je isto recimo, zahvaljujući ovoj fotografiji poznatih ovih naših javnih ličnosti, negde je bačeno u drugi plan ona vest od prethodnog dana da u Beogradu postoje, znači osim tih nekih možda privatnih žurki gde se ulazi ne zna niko nikako, da postoje zaista klubovi koji najnormalnije rade. Tako da se dan ranije pojavio snimak iz kluba na Dorćolu koji se zove neka... Dorćoleta, da, zvuči kao neki Freakom of Sladoled. Da, Dorćoleta koju je otvorio neki Kesić. Da. I sad tu je, verovatno i vama, ne znam ja, barem mene je nekoliko ljudi pitalo kao je li Kesić otvorio klub. Morao sam par trenutaka da razmislim, pošto, mislim, jeli, znamo Kesića i kao znamo da je... Valjda bi nam rekao tako nešto. Pa da, valjda bi nas zvao. Ne to kao, nego kao znamo da je onako kao ekstravagantan lik. Ako nije toliko ekstravagantan da otvara klub u sred korone. To je baš malo pretjerano čak i za njega. Tako da onda smo saznali da je u stvari to isti ovaj Kesić. Andrej Kesić, koji ima nekoliko tih mesta po gradu, uključujući valjda i ovu Savanovu. Između ostalo, da i to. I u Kralja Petra oni neki. Tako da neke kockice su se tu složile kao ko dobija dozvolu da otvara klubove u ovom trenutku. Ne postoji neuspešan Kesić. Da, ali zanimljivo je da je Vesić rekao da je to politička priča i kad su oni dobili prijavu i otišli tamo na adresu, tamo nije bilo nikoga. Da, jer je bilo 3 ujutru ili 9 ujutru. Pa ne znam, da, ja video sam te neke snimke i sad ne možda zaključiš, pošto je, jeli, kad uđeš unutra, vjerojatno je klub, pa je mrak, čak i kad je napolju dan, možda je stvarno bila matine žurka. Da, dnevna. Ali taj koncept matine žurke je malo onako baš čudan. Jeste, ali šta da radiš kao u ovim okolnostima? Pa baš je, da, baš je onako potez očajnika, kao, partijam u 3 popodne, kad ne mogu u 3 noću. Da, ali ti si baš to komentarisao na Twitteru, koliko zapravo ljudi ne znaju kako ti imaš tu sreću ili nesreću da živiš u Sredska Darlije. Da, ja živim u kafani. Ti baš živiš u kafani, da. Da, ali... Baš životno, životno ispoj ko Stanje Vojtehovski, imao si koronu, živim ili u kafani. Ili ko Sanje Marinković. Da i mi ti upademo reč, tako da ipak je Sanje Marinković. Pa da, restorani zapravo sve ovo vreme najnormalnije rade. Najnormalnije u smislu da zatvaraju, ok, u 8, ali do 8... Da, sve je kao full. Muzikica svira koja ima živu muziku, ide od stola do stola, naručuju se pesme, peva se, nema maski, pošto moraš da piješ i da jedeš i da pevaš. A to je super, znači ti u kafiću posle 8 ne smeš da imaš muziku, čak i da pustiš. Posle 5 ne smeš. A posle 5? Da, u 5 gasiš muziku. A onda smeš da ti peva neko na ulici, da ti pevaš zajedno sa... Ali ako tiho peva, valjda onda kada je tiho pevanje, onda je manje verovatnoća se zarazi. I to su isto bile te matine tamburice, ali nekako... Jedna žica tamburice. Pije se i onda, šta ima veze koliko je sati, mislim, tamburica je tu, popiješ i... peva se, tako da ja ne znam, stvarno to očekujemo od korone da
ima razumevanja za nas i da kao kad je tako neko lepo društvo, onda neće valjati. Pa dobro, to je da, mislim, prosto takve su okolnosti. Ja gledam, recimo, ima neka dva kafića u mojoj blizini, odnosno jedan Nargila bar i sad kao ništa se tu suštinski nije promenilo, samo ti klinci koji dolaze u Nargila bar, oni tačno znaš ono kao ritam. Krenu da se okupljaju, onda krene galama, onda krene muzika neka ludilo i onda na kraju tuča neka i policija i sad sve se to dešava isto, samo se dešava ranije, ono kao par sati i to je to, kao sad se potuku ono u 6 uveče i završe i kao idu kući, to je to. A da li idu kući ili idu negde da produže? Pa to je pitanje sad, ja pretpostavljam da većina njih ode negde kod nekog na gajbu onda da nastavi ovaj, tako da kapiram da je ta neka varijanta. Ja, meni su misterija ti Nargila klubovi, barovi i inače, mislim, i kad nije korona. Meni oni deluju kao da tu korona ne može da opstane. Zbog toga šta stavljaju. Da, tu bukvalno ne može da opstane ništa. Meni je fenomen, te Nargila su mi zaista fenomen, kao Turci su bili ovde tipa ono 400-500 godine i nisu zaživele Nargile i ljudi odu 2 godine u Košadasi kao evo. E, ali to ne možete, mislim, ja stvarno, meni je to fenomen, taj Nargila bar kod mene, jako je mali i tu uđe milijardu klinaca, znači bukvalno ono s jednim drugima na glavi sede i kad mi prođemo ono tu kroz uličicu pored, to samo vidiš malo se očkrinuta vrata i samo se puši iznutra, ono, izlazi dim, ono. I kao, to je, tako mi deluje sve to nekako štrokavo i užasno, da kao bukvalno si u fazonu ovde, kao nema šanse da se zaraze od bilo čega. Da, ono, bila ona priča na početku epidemije kao da tamjan ubija ono virus. Moguće, da, mislim, Nargila ubija. Moguće ako stavljaju tamjan u Nargilu, još to je super. Pa dobro, ti, oni, ono što se kaže, imaju sve osim korone. Pa da. Sljedeća tema. Sljedeća tema. E, da, bilo su dva vrlo zanimljiva gostovanja prošle nedelje. Prvo zanimljivo gostovanje, što je bilo ovako i najavljivano po društvenim mrežama, da Đuka dolazi na N1. Da, gostovanje, a nije Vučić. Gostovanje nije Vučić i gostovanje na N1 nekoga ko je iz vladajuće stranke. I mnogi su se pitali, da, bilo je čak najava i kako evo sad konačno, Đuka je tu za dijalog, dolazi u ovi... Kad kažeš tamo najava, nije bila kao neka najava ono na TV-u, jel? Nego ja sam viđao svađu na Twitteru. Pa ja sam vidio da Đuka valjda napisao na Twitteru da će gostovati sutra u toliko i toliko sati i onda se ljudi krenuli da napadaju Slobog Georgijeva i da komentarišu da li treba Đuka tu da ide i onda je tu bilo priča, pa evo vreme je za dijalog i Đuka je za dijalog. I onda smo videli da taj dijalog nije baš dijalog. Jeste, dijalog se pretvorio u nešto gde je Đuka pokušao da izvede ono što inače naprednjaci izvode kad odu na bilo koju drugu televiziju, a to je da, jeli, kaže ono što ima, pokaže neke papire, neke, da. Papire, slike, ne znam nije da li ima neki grafikon ili tako nešto. Međutim, da, nije se najbolje pripremio. Postoje dve velike greške koje Đuka tu napravio. Prva stvar, kad pokazuješ papire na televiziji, moraju da budu sitno odštampano. Znači, Vučić i ranije ono Šešelj, to se uvek uzmeš i to je sitno odštampano, ne može niko da vidi. Ili kad je krupno odštampano, onda malo odrmusaš ovako. Upravo to, znači, ili je sitno, jeste, znači, Đuka je odštampao, ovoliko se vidi naslov i onda drži mirno na ruku, tako da je morao malo da protrese, ono, jer je zapravo on tu lago i držao je naslov koji kaže, to je bio tekst sa portala Nova.rs, gde kaže da korona neće srušiti Vučića. Da, istraživanje pokazuje da korona neće srušiti Vučića. Iako je neko to možda verovao, da, neće, ali je Đukina verzija bila da piše, nažalost... Da oni to pišu sa žaljenjem. Da, ali da pišu naslovu sa žaljenjem korona neće srušiti Vučića. Da, a zapravo to nije napisano u naslovu i... Ani u tekstu, da, oni su samo izneli rezultate tog istraživanja i napisali taj naslov, ali... Znači on nije ni čitao to što je ošto ne postavio? Ne, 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 on je to interpretirao da oni žale zato što Vučić neće da padne zbog korone i kao samo im je nekako prišio tu kvalifikaciju i onda naravno ova Jelena Obućina, koleginica, prosto to nije htela da pusti i rekla mu je da laže u živom programu. Tako da, eto, to je za nauk naprednjacima da ako idu na televizije, barem da gledaju da li je živi program ili nije. Ako je živi program, onda obavezno pročitaj šta piše. Pročitaj, oštojem pa i da bude sitnije, treši ruku, to je mnogo ubedljivije, ali meni je to nekako... To je te neki sledeći nivo bahatosti koji oni imaju, gde on otprilike svesno pokazuje naslov gde vidiš šta piše i on te objašnjava šta zapravo tu piše i ako to ne piše. I to je meni nekako
To je taj nivo bahatosti kao kad je Vučić pre 10 dana bio na RTS-u, oni veliki prvi duel Vučića sa dvojicom velikih protivnika, profesorom Viskovićem u penziji i Milanom Antonijevićem, i u jednom momentu Milan priča nešto i on mu kaže, ne, čekajte, nije tako, sad ću ja da vama objasnim šta ste vi čuli. To je taj neki nivo, neki nivo bahatosti koji, evo vidimo i da Đuka radi, znači, ti si nešto čuo, ali on je tu ti objasnio šta si čuo, ti si nešto pročitao, ali on će da ti kaže zapravo šta tu piše. Pa da. Dobro, da, ali mi smo imali situaciju gde ono, kad je počela pandemija, svi smo čuli čoveka koji kaže da je korona najsmešniji virus na svetu. 10 dana posle toga Vučić se breca na novinar i kaže, ko je to rekao, kad je to rečeno, to niko nije rekao. Mislim da Vučić ne zna ga snimaju. Da, pa ili ga baš briga prosto šta priča. Misli da može sve da prođe i prolazi mu uglavnom i onda prosto može da kaže tako nešto. Tako da to nije čudno uopšte što on dođe pa ti objašnjava šta si ti zapravo, mislim, lik je pričao svoj kevi koliko je on bio težak kad se rodio, tako da... Da, mislim da je problem što oni nisu navikli da gostaju kod nekih novinara koji će da im postave neko pitanje i potpitanje. Pa tu nastane problem, da. Jer to bi prošlo na Pinku bez problema da on gostava kod Care, pa evo ovde šta piše Nova RS, idemo dalje. A... Sarpa bi rekao strašno, znači da li je moguće da ovo pišu, tako da, ono, da bi vrtila glavu ovako samo. Čak je, taj isti naslov, ja mislim da nije Đuka sam našao to da maše s tim, nego su svi dobili direktivu tih dana da je to ono šta treba da pokažu, odnosno šta treba da izgovore, jer sam video i Vučića na konferenciji za štampu, ali vrlo iskusno, bez pokazivanja bilo kakvog naslova, nego samo kaže. Oni su rekli sa žaljenjem, eto, ja neću izgubiti. Onda je izvadio Čuk. drugi. Papir sa Đukom koji drži papir. Da, i onda je još malo. Tresi Đuka. Nije, nakon toga je izvadio drugi grafikon, koji je jako sitno napisan. E, pa to je profi, to je Šešeljeva škola. Da, jako, jako sitno napisan i pokazuje kako je njegov rejting najveći od svih, da je njegov rejting, jel tako, jedan veliki onako komad. A svi drugi su onako mali, znaš, ono, hladno je u vodi, skupili se i tako to. Da. Tako da. Pa to je kao ono Pink kad objavi podatke o gledanosti. Sad kao, tipa, ne znam, njihova gledanost je 16% i to je na grafikonu ovoliko, a sledeći neki 15. je 10% i da, to je ovoliko, ono kao. Da. To je bukvalno to. E pa to je iskustvo, ali to je isto jedan od metoda koji gledamo već koliko sada, ne znam, ja subjektivni osjećaj 30 godina, ali koliko su na vlasti, 8 godina? 8 godina, da. Gde jednostavno možeš da pričaš šta hoćeš jer nacionalne frekvencije potiru nenacionalne frekvencije, u smislu kao šta god da kažeš ovde, bit će ponavljano milion puta i vidjet će ga i čuće ga milion puta više ljudi nego što čuju i vide ovo na nenacionalnom. Da, svako, ali kad smo na nacionalnoj frekvenciji, desilo se i zanimljivo gostovanje Dačića u emisiji Četvrtkom u 9. Zanimljivo naziv emisije za početak i tu se desila jedna zanimljiva situacija gde je trebalo da krene reklamni blok i Dačić je mislio da to više ne ide u program i onda smo mogli da ovako ekskluzivno čujemo to neko neobavezno ćaskanje. Imam sad da nastavimo ovome pa da pričaš o Zorani, o Bajatoviću. Neću bre, kakve beze. Pa pretpostavila sam, ajmo vašingtonski sporazum i izbori na Kosovu i izvršom. Đilas ako hoće po meni, to je to. Ja mislim da Đilasa nisam ispomenuo. Nisi Đilasa, Tadića jesi. Tadića nisi. A ko je bre Đilas? Pa, da ti kažem jednu stvar, to su bre amateri, ja, što ti kažem? Čekaj, izvini, emisija se zove Četvrtkom u 9. Da. I ide Četvrtkom u 9. Pa da budeš siguran da je to da. Baš tada. Da, znamo ko nije to gledao, Sanja Marinković. Pa da čekaj, kad bolje razmislim, ja sam vidio da zove Četvrtkom u 9, ali to se desilo juče, ili juče je bio četvrtak, jeste? Ok, osta, da. Nisam razotkrio širu misteriju. Da. Mislim da je danas četvrtak. Podvalili nam pogrešan termin. Da. Četvrtkom u 9 koji ide sredom u 8. Ja nemam pojma koji je sada dan. Pa ne znam, nije, da, ja sam mislio da je četvrtak, zapravo danas petak. A kada ovo snimamo, da, ali taj naziv mi samo nekako govori da se na RTS-u više ni ne trude. Možda je to i radio isti copywriter koji smišio ime Nedeljom u 2. Da samo prodaje istu foru svima. Samo mi je vreme. Imam za 1000 evra jedno dobro ime za vašu novu emisiju. Često je ono najjednostavnije i najbolje. Recimo, Pljiž. News podcast.
News podcast. E, ali ovo je na RTS-u drugi nivo, sada novi nivo toga koliko se ne trude, a to je da je neko ostavio uključene ove reglere i za vreme reklama. To jest, nije pustio reklame na vreme, a ostavio uključene mikrofone tako da se čulo šta pričaju. A zamisli to Dešlo Vučiću, zamisli kako bi on izdramio da je to napad na njega, neko da. Iz žuti bujke da. Poslao nekog da sabotira Diverzija njega. Bi bila. Diverzija. Slušajte ljudi što oni rade. Svetskih razmera, da, da. Ja, meni nevjerojatno se to stalno dešava Dačiću i ona skrivena kamera i ovo sad... Mislim, nekako je magnet za Baksu. Privlači to, što gledam. Da, da, da. Ali neće to njemu ništa, ja mislim, nauditi njegovom rejtingu. Čak je malo i simpatičniji postao. Pa jes. Bar nije pevao kao ništa drugo. Kada se uzme u obzir šta on sve mogao da kaže. Mislim, ja se smrzao pri pomisli šta su oni mogli da pričaju. Tu ovo je bilo ovako dosta opušteno, ali mislim da to ne je bio loš koncept emisije, a ti zaista sve vreme gledaš ono što oni ne znaju da se emituje. Jer neko, tu je mnogo zanimljivija priča. Da, ali kako to izvesti? Da oni ne znaju da se emituje, a da znaju da je kao neka, da non stop ide skrivena kamera. Da. Pa dobro, to je Balkan Info. A tu ni voditelj, ni gost nisu svesni da se da, to snima. Da, u petom dobro, satu da. Padne pažnje i tu se kažu najzanimljive stvari. Bukvalno kažu sve živo. Definitivno. Ali meni naj iz ugla Đilasa recimo da ko nije gledao tu su oni pričali otprilike malo su ćaskali on to je trajalo možda minut kao je sledeće te pitamo ovo pa to onda pitamo ovo drugo i rekao nemoj to rekao pitam te nešto o Bajatoviću pitam te nešto o Bajatoviću kao nemoj njega kao dobro neću i sad mnogima je to možda kao skandalozno ali ja mislim da zaista kako eto i svi smo mi ono išli po nekim emisijama nije nikakav smak sveta da ti sa Vojtekom pričaš malo je kao otprilike šta smo pričali, šta ćemo pričati. Međutim, zanimljivo je tu da je on ovako dosta iskreno na njenu šalu, nisi rekao ništa Đilasu, ovako se vrlo iznervirao i rekao je, ma pusti njega, on je amater. E, a da li je rekao on je amater? Da. To je sada, ima dve škole mišljenja. A, dve škole mišljenja. A mislim da se odnosi na koga? Mislim da se odnosi na ove koji stalno pominju Đilasa, da su oni amateri. Misliš da to? Da, meni je tako zvučalo isto. To je sada interpretacija, ne mogu da tvrdim. Ali Đilas je danas... imao saopštenje, koja mater debeli? Naravno, da ti je mater, ja malo. A mater? A ja tebi mater. Taj Đilasov fight mod je zanimljiv, mada je meni nevjerovatno kako on i dalje kad se snima nekako to dalje deluje tako jadno. Njegov uvijek neko snima mobil u nekom vetru i to se uvijek trese na kameri i nikad se ništa ne čuje. Kako je moguće ako on ima 619 miliona da ne može kupiti jedan ovakav mikrofon za ne znam je. Da uloži bar u mikrofon. Da, to je jadno to izgleda. Uvijek deluje onako beskreno jadno da to kako tako je on besan viče i ti ga čuješ ono u autobus koji prolazi neki vetar i tako nešto. I uvijek se čuje na početku, može. E. Da, baš onako minimum ulaganja, što je ovako poražavajuće od najvećeg tekuna kako ga predstavljaju, ali da sam ja na njegovom mjestu, mene bi to stvarno zabrinulo ako se uzme da on mislio na Đilasa, jer ti imaš kao mjesecima i godinama slušamo te neke pesmice kako je Đilas ovo, Đilas ono, što otprilike ljudi pričaju kad znaju da ih kamera snima, to pričaju mm-hmm. skupštini, pričaju emisijama i ti shvatiš da to deo neke predstave. Ali ovo je zaista autentično, iskreno, ti zaista vidiš da. Da on iskreno to misli i to je onda baš onako je malo heavy, tako da i meni ne čudi što je on došao i rekao, da, pali da, prvu da. Kameru koju nađeš, da, snimaj fix njim. Gde duva vetar, ono, sad snimaj. Gde najgori kadar ovde. Da, sviđalo mu se kad pričaju da ima 619 miliona, to mu je bilo kao, da, ko ima 619 miliona, ovo sad kao, Da, pa ne znam, eto, a moglo je da je bukvalno još nekoliko sekundi ostao uključen mikrofon, saznali bismo da li govori da, o Đilasu ili kontekst. O ovima koji stalno pominju Đilasa, što je meni isto zvučalo da je krenuo u tom pravcu, jer ova ga je pitala, što isto je čudno, nije sa njim na vi, nego... Na ti, da, pa znači će niko nije na vi. Da, ali to opet nije neki skandal, to isto vidno ljudi drame, kao oni se sigurno znaju 20 godina, mislim. Ali je opet skandal dogovaranje šta ćeš da pričaš, znaš, jer nema ono kao u fazonu nekog hard talka, očigledno vidiš da je on tu došao samo da kaže šta ja ima. Dačić ima hard talka i gde... Pa mogao bi vrlo lako da bude hard talk. Njemu najveći hard talk bio ona skrivena kamera zapravo. Jeste. To je baš bilo hard. Jeste. Mislim da posle ovog... To je to. Možemo na sljedeću temu. Sljedeća tema uopšte nije tako zabavna kao ove prethodne, zato što je prilično morbidna, radi se o ponovom muljanju
ne mogu da kažem kriznog štaba, nego muljanju nekoga sa brojevima. Informatičari. Da, opet prokleti informatičari. Vest koja nije ni vest čak nego sam ja to video na Twitteru i na Twitteru je proletelo onako ispod radara, tako da evo sad... Mora da je baš zanimljiva tema onda. Pa tema je morbidna. Radi se o tome da se mulja sa brojevima preminulih od korone. Verovatno su svi primetili, koji dalje uopšte prati krizni štab i brojeve koje oni iznose, da u posljednje vreme non stop je cifra preminulih između, e sad ovde imam tačno ovako. Uvijek oko 50 nešto. Između 47 i 52. Znači, poslednjih, ja ne znam koliko ovo dana, 15-ak dana, uvek je isto, između 47 i 52, gde broj obolelih varira malo više. Ali bez obzira koliko je broj obolelih, uvek je ta cifra. I sad opet je, ako se sećate, bilo je kako su dokazivali da oni brojevi od pre nekoliko meseci nisu dobri, a to je da ih propuste kroz, ne znam, nije neki simulator. Sad, ja pričam kao da se razumem, ali da, simulator brojki koji... Zvučiš jako pametno, moram da priznam. Da. Sad ću da čitam, pa ću da deluje još pametnije. Staviš na očer. Možda da mašiš grafikonom nekim. Kreirano je 3 miliona slučajnih realizacija 14-dnevnih nizova brojeva iz Poissonove distribucije sa srednjom vrednošću 698 kroz 14. To je 698 obolelih, 14... Je li ovo Discovery Channel sad postao? 14 dana, da. I šanse da se tako nešto desi su 1 prema 29.000. Ali postoje, znači, ipak. Znači, šansa postoji, da. I... takođe je izračunato da je, sad, da ne čitam sve ove naučne brojeve, pošto meni ne znači, ja verujem da su i svi koji nas gledaju glupi kao i ja, tako da ću samo da kažem... Mogu da ubrzim, ali YouTube sada. da, bukvalno. Sad, smešno je, ali je tema vrlo morbidna i doći ćemo do toga zašto je morbidna. Raspon je 3,3 u odnosu na to koliki je prikazan broj preminulih do toga koliki je stvaran broj preminulih, znači 3 puta više. Svakog dana? Svakog dana, 3 puta više, minimum. A čekaj, je li bilo u nekom trenutku da nisu lagali pre 15 dana, mesec dana ili konstantno to rade? Ovo je praćeno za poslednjih 14 dana, sada zavisi kada ovo gledate, ali možda i više, za period do 28. decembra, tako da pretpostavljam da je i pre toga bilo nekih odstupanja, ali od tog trenutka kreće ovaj raspon od 47 do 50. Ali imali su ono? I to je potpuno, deluje neverovatno, ali meni je, izvini, sad ću te, meni je neverovatno da sada, na primjer, ova vest, čak i na Twitteru što je objavljena, neki mediji bi se uhvatili za to, pa bi istražili, pa bi opet bilo, jel tako, skandal kao pre nekoliko meseci za ono, ali mislim da smo mi potpuno oguglali sada na sve. Tako da to više sad, nije vest. Sad ne, uopšte nije vest kao koliko ljudi umire. To mi je ono što mi je najzanimljivije. Da, mislim da ljudi više gledaju koliko ljudi je zaraženo, da je to negde vidimo pokazatelj da li pada broj ili ne pada, a ovo broj umrlih mislim da zaista više nije u fokusu, što jeste strašno. Jedno vreme je bilo stalno jedna osoba, to je bilo proletos i bilo je, čini mi se, jesenas. Svaki dan jedna osoba umire, kako je moguće, što radi ovaj drugi, ako je na samrti, kao čekaj, da prođe 3 sata, pa kao... Čekaj, prođe ponoć. To je isto bila računica, još neki katastrofalniji brojevi su... Jer je, da, tu je duži period bio u kojem se to dešavalo. Da, još nemogućije je bilo da se to... Čekaj, to će kaži da naša država laže. Ja hoću kažem da informatičari, znači, opet nešto muljaju, ne bih da upirem prstom, ali sigurno su oni. Nema ko drugi. Jer, kao oni imaju najveći interes da se ne zna. Pa, realno da. Broj umrlih. Da. Još ako ne plaćaju porez, to je to. Da, da. Ostat državi. Ali, da, eto, oguglali smo na sve. Isto tako kao što bio je, jel tako, svi smo nekako navikli da sada, iako umire ogroman broj ljudi, nema nikakvog lockdowna, nema ničega. Da, je strašno kad se... A onda kad je umirala jedna osoba ili... Pa ne samo to, nego kad je umrla prva osoba ili druga osoba, koliko je to bilo zaista potresno, koliko je to zaista... Da, to je baš bilo dramatično. Baš bilo krupan događaj i koliko smo olako prešli iz tog periodu, to je dobro, da li 49 ili 52,
Ali nekako sad ti očekuješ da te lažu. Posle ovog svega ti ne veruješ više ničemu, realno. Mislim, ja bar ne verujem ti ciframa nikada više. Pa dobro, da, ali nekako odavno ne verujemo ničemu, ali opet nekako ne možeš sad da se isključiš i da kažeš ok, ja ću da živim neki svoj život kada moraš da preživiš ovu koronu nekako, mislim. Da. Tako da ne vredi ti, moraš da ne veruješ. Pa isto kao što imaju ono kao pao je broj obolelih, ali procenat zaraženih i dalje isti, odnosno na broj ispitanih, tu negde otprilike se kreta oko 30%. Oni kao stalno pada broj, a procenat i dalje isti, tako da ne znam, ovaj... Video sam isto pre neki dan da je Rusija priznala da je muljala sa brojevima, ali njihovo muljanje je baš bilo onako katastrofalno u odnosu na to kolika je Rusija u stvari. Mislim, jeste bilo malo sumnjivo, ako se sećate u početku, kao sve zemlje imaju, ne znam ja koliko preminulih i obolelih, Rusija onako... Kao, da, ništa. Ništa, i kao okej, okay, možda je Putin nešto provalio što mi ostali nismo, kako da zaštiti svoj narod, ali zapravo ne, sad su priznali da su lagali i da... Pa, odstupanja su, ne znam nija koliko hiljada puta... Provalio je da može da laži. Turska isto kao se nešto dugo držala u početku jako dobro, navodno, i kao sad je katastrofa. Pretpostavljam da isto ta neka varijanta koja je Erdogan. Ali zapravo meni nekako... koliko god je to strašno, kad god se Vučić obraća u poslednje vreme, on često ima potrebu da naglasi kako smo mi u broju mrtvih bolji od država u regionu. To je meni nekako, onako, baš jezivo onako, da se ti hvališ time, mislim, jer kao šta je sledeće, kao hvalit ćeš da imamo najmanje silovanja, da imamo najmanje ne znam čega, mislim, prosto postoje neke... Neke stvari nisu za takmičenje. Da, neke stvari čak i ako jesi, najmanje nekako nije baš da se ti hvališ time nekako i onda, ako je zaista ovo tačno, ako zaista se tu prikrivaju podaci, a ako... to služi, ne bili smo li se mi hvalili, smo bolji od Hrvata. Mislim, to često kad se poredi, često je baš pik na Hrvatima. Jest. Je to odnosno na Makedoniju, Bugarskom, koga briga realno, ali mi Hrvati, to je taj neki večiti derbi. Ali to nikom normalnom ne bi trebalo da bude utešno. Pa da. Mislim, ja ne znam, to ti ljudi kojima se on obraća kao to njegovo biračko telo, da li je to njima okej, okay, kao čim on to toliko potencira, da li njima ok sad kad čuju, bitno je da mi umiremo manje od Hrvata, kao, a nema veze koliko umiremo. Ili to ti onda motiv više ako se razboliš da preživiš. Probaš da preživiš, ne bi li pobedili Hrvati, jer ono... Da, i razočarat ćeš Vučića. Da, kao da pustaš odlučujući penali, kao sve na tebi, ono, znaš, to. Kao izdrži legendu, kao da kao da nabiješ presiju tim ljudima, kao nemoj da nas Hrvati pobede. Da. Na upresher, ali ako umreš, gotov si. Ako umreš, ti si Đilasov, kao samo da znaš. Imaš još, Viktor, radiš neku vedru temu. Da, ovo je baš onako novogodišnji praznik. uz rusku salatu, malo. Da se malo opustimo, nemam više ovako vedrih tema. Eto, ja sam izbacio ovo u nadi da će možda neki mediji da pokupe, pa sad, ako me se sete. A dobro. Mislim, nisam ja ovo, naravno. Nisam si bolestan, nisam težak period, tako da ćete razumeti naši gledalci. Da. Ovo je sa Instituta za fiziku, jedan prijatelj, tako da verujem mu, zato što zna ovaj brojeve. Zna to s brojevima. Da. Ali mogu odmah da kaže Marko Dražić je loš čovek? To ulazi sve u podcast. Ne može. To su interne fore. Jer mene ljudi principiraju baš kao super like, onda to ne mogu. Kvariš mu taj brižljivo građani imidž. Kvariš imidž. Prelazimo malo na neke vedrije teme, a to je skupština. Da, bilo koja tema od ove koje smo sad imali. To je tačno, baš nisi neke visoke standarde postavio, ali da, sad... Ali u skupštini je baš vedra tema, baš super. Jeste, čak malo i previše vedra. Si sigurni vi koji ste gledali skupštinu dok ste pripremali Kesića da vam je to vedra tema? Pa mi smo gledali ove godine na svu sreću, tako da... E, ali slažem se, to ljudi možda nisu svesni koliko je, na šta liči sada skupština. Ja bih zato volao da malo popričam o tome, ali recimo, baš se desilo pre dve nedelje kad smo radili emisiju, da smo se podelili ko će da pregledi, presluša i da raspiše koju temu i meni je upala skupština jer sam se poslednji prijavio. To je neko nepisano pravilo da ko se poslednji javi ostane u skupštini, to neće niko da radi. Sad, kako imamo kao napisano otprilike ko je sve govorio i otprilike u dve, tri reči o čemu su pričali i ti dobiješ onako cijela dana na A4 list i sad razna tu prezimena koja mi ne znače puno jer to sad neke nove mlade nade uglavnom, ali samo vidiš ovako Đilas. Ja mislim da je bukvalno svaka osoba tog dana koja je pričala, koja god, ja ne znam koja tad beše bila tema, nije ni bitno koja je bila tema, to je taj neki ono... Bitcoin.
Da. Pa da, bio je Bitcoin dan ranije, onda su tradio, ne znam koja je bila tema, ali to je ta neka, kao neka vežba kako da ti bilo koju temu načneš, a da na kraju čenici bude Đilas. Pa da. I to smo baš i mi interno konstatovali. Neke teme kao i mogu da se povežu, recimo kad je bila ona priča korupcija. O korupciji, pa onda ako oni spinuju tu priču da je ono korumpirano. Pa onda, revizija budžeta, isto kao budžet, ekonomija, milioni Đilas, to je lako. Jeste, ali Bitcoin... Bitcoin je zajeban. Či to je coin, pare, Đilas. Pa da, da ali, nekako je abstraktno, znaš, kao i to je ovo što je na kraju i Palma pitao da mu se objasni šta je Bitcoin. Pa da, ali koliko košta paralija u Bitcoinu? Gde to mogu da ja sad... Koliko ja dam Bitcoina za Giros? I kako ja sam u harmoniku ubacim Bitcoin? Ali problem je da bio im je problem i baš je bilo ono kao trudili su se i baš je bilo nategnuto na momente i baš i mi kad smo gledali te snimke budeš u fazonu dobro čoveč, ovo je baš glupo, mislim ovaj Bakarec je recimo imao, smislio je pesmu o Đilasu. I on sad tu priča u toj pesmi ili, u stvari nije čak ni pesma, nego pričica, da. Uh-huh. Pričica kako je, eto, kao oni tu pričaju o Bitcoinu, bla, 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 i kao, ali imamo mi primer ovde u Srbiji, kao pošto se više puta pominjalo to kao da je Bitcoin neka prevara i ne znam šta, imamo i mi ovde naš Bitcoin i on se zove shitcoin i to je kao posebna valuta koju je smislio Dragan Đilas, a objašnjenje je potpuno besmisleno, kao objašnjenje je da je tu Đilas nešto sa sekundama na televiziji muljao i slično. Ali na tom snimku je, pošto Bakarec to priča, a Đuka je, ne znam da li iza njega ili ispred, mislim da je iza njega Đuka, i Đuka je bukvalno umro od smeha. Ja mislim da je to najbolja Đuki, fora koju je Đuka ikad čuo u životu. A čekajte, ako poredimo onu rap pesmu i ovu sada pričicu, koje, ja nisam gledala ovo posljednje, ali onaj rap mi je bio pa, najgora stvar koju sam gledala. Ta rap pesma je dobra, ali je problem što nema Đilasa ni njenom stihu, jer ta rap pesma je zapravo nastala 81. druge godine, čini mi se. Mm-hmm. I onda... Ovo je samo adaptirala sad malo. Da, ona je samo drugačiji aranžman bio. Pa to je onako čudno i neprijetno. To je čudno i neprijetno, ali meni je ipak taj fenomen, ona je iz SPS-a i onda nekako oni imaju svoju neku agendu, oni moraju da pevaju, da repuju, to je opilike... Očigledno su shvatili da nema dovoljno mladih koji vole SPS, da su to ipak njihovi glasači ili penzioneri i da onda treba da ih privuku šta mladi vole rep. Evo, rap iz 81. godine, ali je meni fenomen ovi mladi naprednjaci, mislim, to je meni potpuno nevjerovatno, prvo što imaš ta dva lika, Kebara i Langar ili Langura? Langura, Kebara i Langura, to je baš nekako... kao neka zebancija, kao nemoguće da postoje... Pa kao crtač, avanture, pa Kebara i Langure. Bolek i Bolek, pa da, bukvalno... Da. To je kao serija Siniše Pavića, tako se zovu likovi neki, neki muljatori, poslanici. Čak nekoga imaju i sličnu konstituciju, čak nekoga deluju kao dva brata i to je meni zaista fenomen, ima tu još dosta tih nekih mladih nada, ali da, Kebara je ovako osvojio srca publike već. Da, dva brata, jedan se preziva Kebara, jedan Langura, kako? Braće po materiju. Ali dobro, to im se predozila Pajkić. Da, malo, zablista i on. Pa da, to se, da, i super je bilo to njegovo, Lajf Pajkić imao to prvo obraćanje kad je izbacio neku rolu, da, i imao je prilike dva, tri puta je potpuno zabavno. On je komičar, mora bude zabavno. Pa dobro, ali njemu često i treba rolna. Ono. Ali mislim da je više bila komedija što on imao tipa dva, tri lapsusa i onda se pravdao, mada to je profesor. On je voditelj, mora da voditelj, lepo priča. Pa super priča baš, ali to je dobro smislio kako, kada god je zabagao jedno 3-4 puta, onda je se pravdao da je Đilas toliko para ukrao da on prosto pogubio se koliki su tu milioni u pitanju, ne može da formuliše misao do kraja. To nije loše, to mora priznam da vi ste Bea Popović dobro rekao, kad god bilo što i pogrešiš, kriv je Đilas. Ali zanimljivo je ova Kebara je zapravo meni favorit. Ja bih zaista volao Kebara je ovaj visoki crni. Da. To je oni rockabili. Aha. Dobro. Da, sa cvikerim. Ovo nikad niko nije rekao da. Da. To je super zato što on završava govore onako kao neki partizanski govor pred streljanje, onako on uzviče kao viče kao ono smrt fašizmu, on viče tako živela Srbija, živeo Aleksandar Vučić. Da. To je malo kao na dvorovima, kao da vičeš kralju. Pa jeste, ali meni je neko, zapravo šta je moj najjači utisak? Ja sam godinama unazad kad sam gledao te neke tada mlade naprednjake, Stefanovića, Marka Đurića, Selakovića, Vulina koja je nije naprednjak, ali devet ekipe, ja sam stvarno pitao, gospode Bože, šta je ovo, da li je realno da ovi ljudi vode ovu zemlju, kao nema goreg.
I kada ono... Čekaj, ti Hold my beer. Hold my beer. I onda kao da zapravo cijela ova plejada deluje da bi ti kad gledaš njih pomisli za ove prethodne kao pa ovo su intelektualci. To vratite nam da. Ove, da. Oni su bili super. Doktor nauka, ono, tako da mislim... Da, pa i, dobro, ali da, mislim... I onda se pitam kao koja je sledeća ekipa onda? Da, ali Kebara i Langura su kao postali metafora svih tih mladih poslanika SNS-a i svi su oni izašli zapravo iz te njihove akademije. Kao mislim da akademija prejaka reč baš. Pa dobro, oni to tako kao zovu. Kao akademija za, za nokte, znaš. Kao ne znam sad kako bih ja to nazvao. Ali da, jeste malo kao to nabuđeno da tako zvuči kao akademija, ali svima je jasno da je to potpuno sprdnja. Ali sad kao, ako ti vidiš da su to likovi koji su najbolji iz te akademije, onda se zapitaš kao kako su, kakvi su oni koji, koji nisu prošli, koji su bili lošiji od ovih. I meni sad se javlja pitanje, ok, to je akademija, znači imaju neka predavanja, nešto tamo uče, nešto se preslušavaju, kako izgledaju ti ispiti? Uvod u Đilasa, Đilasa ovo pravo. Mislim da je to više kao neki NLP institut. Jeste, da. Koji te samo dresira da... Da kidaš. Da, jebi ga, kao nemaju, ne, možda nisu imali dovoljno vremena sada da se spreme, ali foreju, svi koji prođu kroz to, oni štancuju neke ljude koji bi trebalo da znaju da imaju javni nastup i tako to. To je najbitnije. Pa daj, kao, i zato imaš... ja pitam, jel su da, jel su ovo, da, to... Ovo je to. Ja mislim, ovo što ti kažeš kao, kakvi li su ostali, ja mislim da su ovo svi. Da su svi koji su išli, nema tu kao akademija, pa sad kao pao si i prošao si, nisi prošao, svi. A da, ali ja računam, znači, sigurno ima neka selekcija, možda kao nisu sigurno rekli, svi ćete da budete poslanici, valjda su rekli ne, ja kao... Ja baš mislim da mnogi mladi ljudi koji uđu se na sebi želi da budu u skupštini, mislim, nije to neka filozofija, tako sigurno imaš zainteresovanih. Nisu oni svi sigurno postali poslanici koji su prošli, ali postali su nešto, znači oni su sad tu negde među nama na dobro, nekim da, sigurno, pozicijama, da. Gde opet odlučuju o našim nekim životima. Jedino što su ovi, eto, poslanici, ne znam da li je nagrada ili kazna da budeš poslanik, to ne znam, ali svi koji prođu kroz akademiju su položili. Nema, to je inkluzija. Da, koliki je megatrend, da? Mi smo nadam da svi inkluzivno društvo. Svi su ovaj položili. Meni je verovatno da, znači, toliko, s jedne strane, toliko besmisla celo skupštinu, nema opozicije, nema ničega, i onda kao na kraju dovedu svoje neke frikove male da se igraju. Bukvalno, pa ajde da se igramo skupštine. I ja ne znam, nije mi jasno da li... Mislim, mora da je tim ljudima isto mnogo teško da svakog dana traže načina da svale krivicu na Đilasa, a s druge strane ti oni moraju da sede i da slušaju to. Zamisliti koje su oni načine morali da smisle da ubiju to vreme i kako da deluju, znaš, zainteresovano i kao da. Ja mislim da će oni morati u jednom trenutku da počnu da se svađaju međusobno. Znači, ovaj model ovako nije prosto održiv. Znači, oni sve vreme kao napadaju nekoga ko nije tu i to stvara frustraciju u čoveku. Ti pričaš nekome sve vreme i kao obračunavaš se s njim i kao ne dobijaš nikakvu reakciju. Nema tu fajta, nema dinamike nikakve. I onda kapiram da će morati u nekom momentu da bude u fazonu, e, Langura, ajde ti glumi Đilasa, a ja ću da te napadam. Da. To kao neki, da, to je bio kao neki akcioni film gde nemaš nikakvog, nemaš dve strane. Imaš da, neki... imaš samo jednu stranu, kao to je dosadno. Policajci koji jure nikog. Da. Pa nema, zato što ti sve svoje govore brižljivo napisane bacaš praktično u prazno. Pa da. I to je, mora da je frustrirajuće, užasno, jer kao nemaš nikakav feedback. Ti misli da je zapravo to problem, da bi možda da je Đilas stvarno skupštin, da bi možda ti Kebara i Langure, Pajkić i ostali, da bi kidali, da bi onda malo se bolje spremili. Pa sigurno bi, nemaju oni izazov pred sobom, ono. Da, čak nemaš gde da gledaš nekako, kad imaš opoziciju, pa ti kao gledaš ka tamo, vi ste lopovi, vi ste ovo, vi ste ono, sad ne znaš gde da gledaš više. E sad, tu je drugi problem, kad bi sad doveo Đilasa u skupštinu, oni su navikli da ga nema, možda bi se usrali. Pogotovo ako u tom fight modu. Pa da. Imali bi tremu. Pa ne, nego kao naviko si da vređaš nekoga ko nije tu i sad odjednom taj neko dođe tu, pojavi isto se. Kao i na društvenim mrežama, jel? Kao, i upali kameru, možda... upali kameru. Da, ređit ćeš na društvenim mrežama nešto što nećeš nekom u lice, jel? I sad odjednom ti je došao neko tu koga treba da vređaš, kapiram da nije prijatno. Nisu oni navikli na to, oni nisu imali trening kao sa pravim Đilasom pa kao, ili sa pravom osobom da je vređaju, nego su odmah došli tu u skupštinu gde samo sipaju znači, na nekog zamišljenog protivnika. Kao da ideš na boks, ali da nemaš sve da ćeš sikat tući sa nekim, nego tako ne, jednostrano. Da, samo mlatiš onu vreću sve vreme. I cijela karijera... Čak i ni vreću, nego mlatiš u prazno. Cijela karijera mlatiš u prazno.
To je to. Od to je baš čužno zapravo. To je SNS. Sad počinjem baš neko da drugačije gledam te ljude. Malo se osjećaš sa njima. Da, da, nije to lako, ali nije lako jer nekako... Čitav taj pristup, to je ono što mi čitamo godinama na sajtima, to su botovi klasični, znači imaš kao jednu temu, imaš ključne reči i sad daj ti svojim rečima sklopi da je Đilas ukrao pare i sad imaš neku slobodu da improvizuješ. Ali je neko kad ti napišeš, vratno ti kad pišeš imaš vremena da ti formulišeš neku misl, mada i tad budeš često nepismen, ali je ovo nevjerovatno što ti sad treba da uživo to pričaš tako satima i to da kao da budeš originalni, zato ja cenim tog Rockabilly Kebaru što se on trudi da unese neke svoje momente, on se trudi da priča o toaletima, on priča živeo Srbija, živeo Vučić, on nekako obogati malo to svojim dosta nemuštim jezikom, to je isto malo problem što malo ne ume da priča, ali neko vidiš da je on srcem stvarno on je tome. To zbog sebe, jer mu je to jedini nekako kao ventil da malo nešto razmrda to je taj krik Kebare. Da. Kebare Mene interesuje da stavimo kvote, da li mislite da će možda u nekom narednom periodu izmisliti nekog dodatnog državnog neprijatelja kako bi malo razmrdali stvari i osvežili teme? U trećoj sezoni se pojavlja drugi negativac. Ili će terati, na primjer, Đilasa do beskonačnog, ili će možda, mislim, ok, ima i oni ove sad malo teme, tipa napadi na novinare, N1 i Nove S. Napadi na Bilogrlić i napadi na Zeko Sablić, to je isto bilo, to kao da u nekoj ono 50. epizodi je malo da se osveži pa da uvedemo novog lika. Ali to je kao neki special guest star, razumeš, u sezoni. Nije nešto što će sad da traje... Mada, pazi, malo su, prvo su zaređali sa novinarima, pa su sad zaređali sa glumcima, možda idu tako, možda su sledeći pevači. Sportisti. Mada, ko od sportista? Znaš ko je, taj moment kada Atlagić napada Seku Sablić i citira njen intervju u Ninu, meni je prva pomisla bila kao, čekaj, Atlagić čita Nin. Mislim, meni je to ovako bio šok i sad ja zamišljam ono Atlagića koji prilazi trafici da kupi Nin i onda kao krene da crveni, onako da muca, malo mu neprijatno. Kao ono kad si klinac pa kao kupuješ porno časopis, pa kao ono... Ne znam o čemu pričaš. No, kao, daćete mi žvaki, daćete mi hemijsku ili ovo da, crna. Da, kupiš još gomilu stvari nepotrebnih da bi kupio i ovo. Tamo. E, tako Atlagić verovatno kupaju, daćete mi Srpski telegraf, Informer, Alo i... Da, i čekaš ono da niko ne bude u blizini trafike, da budeš sam ono potpuno. Da, gledaš da nema niko. Da ne čuje niko šta kupaš. Da te niko ne slika, tako da taj moment gde Atlagić čita Nin, baš je kao podloči, kao ono... Neki. To je lepa scena koju si sada zamislio, ali mislim da je mnogo gluplje od toga, mislim da oni samo dobijaju, kao što dobijaju i sve o čemu treba da pričaju, dobijaju i clipping, jel? Kao šta je, gde je izašlo. Ja sam romantizovao Atlagića. Yes, baš da, mislim, da. Lepo si izgradio ovu scenu, moram da priznam. Baš je filmski, da. Ja bih voleo da je tako, u stvari, da nema... Jedan dan sa Atlagićem. Ja bih voleo da Atlagi bude neprijatno, da. Pa, mislim, ja mislim, Viktorova teza zapravo ima više šanse da je tačno, pošto ja ne znam kako drugačije neko ne može da kaže Bjelogrlić... i da pogreši 70 puta. Verovatno da nije ni pročito, nego mu je samo neko daje onda Bjelo? On je mislio sam zove Bjelo, a da mu ime Bjelo, a prezime Grdić. Da, pa svi ga zovu Bjelo. A super je što Atlagić je pa puta rekao Bjelogrlić, a to je super jer on govori jekavski. On je da, jekavski, znači on da, koji govori jekavski, baš kad treba da kaže to tako... Da, obrnuje, obekat. Pa da, mislim, nije mu, kako bih rekao, mislim, malo pre se pominjali da je Kebara tu prilično u tim govorima onako izdvaja se od ostalih i mislim da bi mnogo bolje prošao Atlagić da je dao svoj govor ovom Kebari, da mu malo o Kebari taj govor. Kao deder, o Kebari mi malo i govor. Unesi malo magije. Da. Dobro, liči malo kao Harry Potter, da, tako da... Pa jeste, da. Još samo ono da ima nekog, kako se zove, trola ili nekog pomoćnika sa strane, bilo bi... A bio je onaj super lik što je hteo da izgovori jednu rečenicu i potpuno se pokvario usred rečenice. E, to je, da, to je bilo jako... Čačka ovi neki, ne znam kako se seća neko njegov prezime, ne? Ne. Ja se ne sećam prezime, ali točno se sećam gde je zabogao i kako je... Da, da, zato što je hteo da kaže kako Đilas ima hektare nekretnina, da. Pa je onda kao negde tu zabogao kako sad hektari nekretnina, pa kako da kažem to... Ko je ludak računa nekretnina u hektarima? I ja sam računao, niko nema hektar nekretnina. To je jako mnogo. Jako dosta, da, prilično.
Prilično. Pogotovo nema hektare, ali bilo je super kako se potpuno ugasio u sred rečenice i onda je bilo super što je par dana kasnije, možda dan dva kasnije, opet krenuo da priča, što opet treba ceniti. To je kao kad promašiš odlučujući penal i ti uzmeš loptu ponovno. Jeste, jeste, kao, da, ne, ja ću... Jeste, jeste, to je ali, ono, da, to je Roberto Baggio u reklami. Da, super je kod tih likova što kao, mislim, zabavno je da gledaš kao njihov nastup od početka, kao kako ustaje onako samopouzdano, znaš, spun je sebe i kao, sad ću razvolimo. I kao, fuck. I kao, sjebe se na prvoj rečenici. Ko onaj lik što je, ovaj, mislim, bio je taj sa hektarima, bio je onaj što je hteo kao da ispadne malo šmeker, ovaj, tako izgleda kao neki šmeker, kao, hteo je da ukaže na dan nasilja, borbe protiv nasilja na žena. Aha. To je kao hteo da izgovori. I on je ovaj ustao i rekao čestitam dan nasilja nad ženama. I onda je shvatio šta je rekao i krenuo da se... Barem je shvatio šta je rekao, da, ali... Da, da, ovaj, krenuo je da se vadi. Ovaj lik sa hektarima nekretnina je posle rekao kako je on imao koronu i nedavno je se oporavio i to su jedna od posljedica korone je to što se ukazuje... Da ne znaš šta pričaš. Da se ukazuješ u pola rečenice. Utiče na pamet. Tako da, boš ti se vadiš neko vreme, Tamara, ako zapakuš... Ja sam se vadio na to i pre korone. Ja ću imati koronu. Ali to je, da, zapravo je najveći problem to što je SNS osvojio toliko mesta u Skupštini koliko ni oni nisu očekivali i onda iz te akademije su morali da povuku i ove... Koje nisu planirali baš. Dna kace. To je kao kad ali, igraš basket da. I kao igrat ćemo nas 5-5 i pozove par mentola ako zafali neko slučajno uđe nam igrati. Zafali baš. Da oni igraju, ipak svoji povredili kao oni će igrati. Moraju, da. I to je sad kao i oni su poslanici sad odjednom, oni su najbolje što Srbija ima da najmudrije što Srbija ima da ponudi. I to je to. Mislim, mi smo završili i sa Lavom Pajkićem. Ostali smo bez najboljeg voditelja koji je morao sada silom prilika da uđe u Skupštinu. I to je zaista, ima posljedice, ne znam koliko ste ispratili, Kontravizija je sad prešla na drugu televiziju, manje gledanu, i ima sad voditeljku. Da, zgliznu. Da, sad se emituju na Studiju B i neka devojka vodi. Pa to je sve zbog toga što su ovi previše glasova osvojili. Meni je samo kad sam video, mislim iz prve ruke sam čuo tu priču, znači ovaj, onako baš poznana priča, što se tiče poslanice, mi imamo poslanicu iz Brusa sad, jednu, i priča je da je ona postala potpuno slučajno poslanica. I kao ja sad pitam čoveka koji mi je to rekao, kao čekaj, kako može neko da postane slučajno poslanik, to mi nije jasno. Prolazilo pored stranke. Ne, ona se bukvalno... Ali jedan, ono. Nju je neki njen stric ili neko, ne znam, nije kao bio plan da ona uopšte bude poslanik, nju je ubacio samo na neku listu SNS-ovu, kao jer su morali da popune neku kvotu ili ne znam šta, i kao, ne znam kako se sve to izdešavalo u detalje, i ona je završila prosto kao poslanica. I ona sad nedavno imala i neke nastupe i kao naravno pominjala i Đilasa i sve to. Samo nije toliko katastrofalna kao svi ovi ostali, ali kao nije baš ni da blista, ali kao devojka je slučajno tu. Devojka je Forrest Gump. Kao nije planirano da bude tu uopšte, pa da, niti ona to želela. Pa da, mislim da je Vučić računao da će Sergij da pokida Gocu Čolović. Da, niti su planirali ovi ostali iz stranke da ona bude tu, ali kao bukvalno su morali da stave. Ali dobro, vi kad ste videli početak rada Skupštine, svi oni koji su satima i satima se zahvaljivali. I kad se javio na jedan nezavisni poslanik, rekao, dobro ljudi, aman, pa stanite više, kao nije ovo tema. I to je Glišić. Ali to je tragedija, da. To je bilo najveće bizarno što je Glas razuma bio lik koji je izbačen iz Dveri. Da, bukvalno čovjek je izbačen iz Dveri jer je bio suviše ekstreman za njih i ono kao, on je sad završio kao samostalni poslanik tamo i on kad ustane, ti kad čuješ tamo priča, ti si u fazonu kao kakav ono pametan lik. Ima pametni ljudi u ovoj zemlji. Kako vas me ženje. Ali to je stvarno poražavajuće, jer to je lik koji je ono kao i porodična parada i ono protiv, ne znam, Parade ponosa i baš imao ekstremne nastupe i ono. Ali ja stvarno imam tu teoriju da se Vučić okružio
onom prvom ekipom koju sam navodio, da bi i on tu delovao pametnije i realno kidao odnosu na sve ostale, a da je sad ove sledeće prstenje postavio da bi ti likovi delovali pametnije, da bukvalno imaš tako piramidu. Da. I zato se ja najviše plašim tih izbora za godinu po dana, jer će onda morati da dođe neko da još kebara, langura i ostali budu intelektualci. I sad to baš onako... Kakav idiokrasi. Baš, šta mislim? Samo se upišeš da govoriš, to ti je jedini kriterijum. Pa ja ne znam jedino lemure da dovedu po stavu. Dobro, jel smo dovoljno pričali o skupštini, aman, jer da ne postoji grupa ljudi koji više priča o skupštini od pa nas. Pa zato što su mi, ne postoji grupa ljudi koji toliko gledala da, skupštinu. Oni pričaju o djelo su mi o skupštini. Znaš koliko me interesuje kolika je gledanost skupštine, jer ono je negledljivo. Jeste, baš negledljivo. Da barem oni normalno pričaju, ok, svako priča o Đilasu, ali da ono, imaš neku harizmu, neku priču, pa kao ok, nego oni bukvalno sriču, sapliću se dok pričaju, one baš jezivo nekako. Ja mislim da njih ni rođeni roditelji ne gledaju više na televiziji, kao, i onda dođu kuće kako sam bio. Ne. Najlepši, super. Završili smo pre mjesec dana, izgubila sam te ono. Stižemo do jedne beogradocentrične teme koje verovatno ne interesuje nikog ko prati ovaj podcast koji je van Beograda, ali možda bi trebalo da ih interesuje jer to su na kraju krajeva naše pare. Koliko je koštao, znači, spomenik Stefanu Nemanji? I dosta dugo se pričalo o tome, nagađalo se koliko košta, pa onda su novinari pokušavali da saznaju koliko košta, pa onda niko nije teo da kaže, čak i proglašeno za državnu tajnu koliko... Ali to je neko, to je neko. Ali to je 2023. što je zanimljivo. Da, kao, ne znam, nije ono, kao, da, ko je ubio Kennedy-a ili, ne znam, nije, sad mi je možda glupo poređenje, ali sve te neke stvari koje, misterije koje treba da saznamo, da Area 51 i tako to, i da, Stefan Nemanja. Ali to je, mislim, logično je da kao državna tajna bude, ne znam, nešto vezano što za bezbednost, kao za vojsku, za policiju, kao, ok, troše poreske pare, recimo, za osavremenjavanje vojske, i to ali, sad kao ali... mogu da kažu, kao, ovo je strateško pitanje, bezbednost, kao mi nećemo sad da otkrivamo šta smo mi i koliko kupili za koje pare. Ali izvini, može da bude i državna tajna nešto što zašto vlada proceni da će uznemiriti javnost. Da, to je zanimljivo, mislim... Či to je izmislio ili stvarno to kažu? Izmislio sam, ali sam rekao... Da, pomerao sam u trenutku stvarno. Jako ozbiljno, da, ali zvuči logično. Pa zvuči logično zato što je čak i Vesić rekao otprilike da je to, ona se to ne pita, da bi to bilo kakav je pitao koliko košta Studenica ili koja je već manastir spomenuo, da je to prosto ipak ostaje. Da, mislim, jer ako se uznemiri javnost, onda to može da bude pretnja po bezbednost države. Ali čini mi se da se javnost već mnogo uznemirila zbog samog izgleda spomenika, tako da ne znam koliko bi dodatno mogli da se potresemo posle ono, slike. Ne znam onog da ste vi prolazili tuda. Meni najbizarniji, mislim, ja sam prolazio pre nekih mesec dana, išao sam taksi, baš sam bio frapio, taj je bio samo onaj žir, nije još bio Stefan Nemanja. A imao si za taksi, a? Ima se. Dobro. Bahato, zaista. Nisi ti još dovoljno dao za Nemanju. Jeste, apsolutno. Koliko je koštala vožnja? Koštala je, a to je državna tajna. Uznemirit će naše gledalce, kaže za dve godine. Da. Mislim, to je stvarno sumnuto veliko, ali još je luđe onako, ona, kad gledaš niz Nemanjinu, nekako to delo je baš onako, čudne proporcije one lepe zgrade nekadašnje željezničke stanice iza i kao ovo ispred, baš je onako čudna proporcija. Mislim, ja zaista želim da zamislim scenu gde neki turista koji nije iz Beograda, koji možda i nije previše istraživao u Beogradu, izađe uveč tako, Sava Mala, popije jedno drugo sedmo pivo i onako pijen da se tu nađe na tom trgu. Mislim, to baš onako onih horror momenata, onako da baš bi delovalo da nešto tu nije u redu. Pa jeste, da, čudan je taj trg. Mislim, i Vesić je sad, a Vesić je pokazivo u ovoj istoj, ne Vesić je ovaj Đuk, u ovoj istoj emisiji gde je lagao za onaj naslov. On je, zanimljivo mi je bilo kad je izvadio ovaj papir, pošto je očekivao naravno da će da bude tema i ta cena spomenika, on je izvadio jedan papir i kaže, evo, vidite kako je izgledalo to nekad i kao, okej, okay, mislim, bilo je onda betonsko, šine, put, mislim, ništa spektakularno, kao, nije toliko ružno.
A kao, a da vidite kako će da izgleda. I onda druga slika sa onim renderima nekim kao koje, kako će to da izgleda kad ga jednom za, budu završili. Juka je pukao baš dosta para u štampariji pre gostovanja. Da, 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 baš dosta štampao. Štampaju u boji sve, znaš, i onda kao uvidi ga Đuka otvorio se. Kao obostrano, ne jednostrano. Ovi, tako da, da, mislim, ja ne znam stvarno kako će to sve da izgleda kad bude gotovo, ali znajući njih, ja prvo sumnjam da će to da bude nekog zelenila, iako na onom renderu postoje ili će da uvene kao na trgu što je uvenulo. Ili će da uvene kao na trgu što je uvenulo, pa će oni da plate novi tender da to neko opet pošumljava tu i da, da sadi drveće. Ili ovaj će da shvate kao da nema dovoljno zelenila, pa će kao onaj gore Cvetni trg da razvale ponovo i da rade iz početka sve, tako da... Ja nisam, nisam botaničar, ali po ovome što sam video, mi se čini da drvo ne može da uspe u saksiji. To je pa najveća greška toga, ovoga da. Na trgu. Mene živo zanima one palme na Kalemegdanu, šta će biti s njima. Njih su nešto umotali toliko sam video, ali ja baš nešto sam skeptičan, moram da priznam, ali ajde, nadam se da će da izguraju. To su neke, možda onako, zimske palme, u smislu kao da preživljavaju i, da. Opet kažem, nisam botaničar. Opet si dosta ismislio. Nisam botaničar, ali... Možda se jave neki botaničari u komentarima. A siguran sam da postoje neka palma koja može da preživi i ovu ne, našu može, ali ne znam, može u Beogradu, može. Može na moru možda, ali, ali mene kod ovog spomenika najviše nervira ta neka retorika da ti ako kažeš da taj spomenik stvarno deluje ovako sumanuto i pritom je to neka stvarno estetika 19. veka, nekako stvarno to nije, tako se sad zaista ne prave spomenici i ako pitaš koja je cena, odmah kreće taj napad, pa šta, smeta ti Stefan Nemanja, koga bi ti hteo, prvi srpski vladar, nekako kao da ti sad, da nije patriotski, da ti kažeš okej, neka postoji spomenik Stefanu Nemanji, ne znam ko bi to smetalo, zaista nema razloga da nekome smeta, ali ajde da prvo znamo pošto je i da to ipak liči na nešto, da to ne bude baš neka, neko Skoplje u sred Beograda, što jesu prvi komentari ljudi, to Skoplje onako još luđa verzija Skoplja. A to je samo zato što je te veličine ili... Ali pa da, ali pritom kad imaš spomenik te veličine, sumano te ga staviš u sred trga, to onda da ne bude neka, neki brisani prostor okolo, nekako je jako je tu sve zbijeno za toliki spomenik. Mene zanima, moram da pitam, ali da, zvučim, da ne zvučim ne, kao nepatriota. Ko je Stefan Nemanja? Zanima me koliko bi bilo veliki problem da se on skine posle nekog vremena i da se postane neki lepši spomenik. Jel bi to bilo... Baš mi zvučiš kao patriota. Ne, ja bi, ja što kaže Marko, ja bi zaista voljela da postoji što bi smetao bilo kome spomenik Stefan Nemanji. Ali... Čemo, šta sad, da glasamo koji je spomenik odgovarajući? Ne, čekaj, red. Ali ovaj definitivno nije, mislim, prosto vidiš da nije. Ja nisam, nisam stručnjak. Ja sam botaničar. Da, mislim da je Dražić ovde najpozvaniji, pošto je on istoričar umetnosti. Ja sam umetnosti. Umalo završio istoriju umetnosti, tako da to jeste estetika koja nije već prisutna već nekih sto i kusur godina, ali ljudi vole spektakle. Ljudi ja vole, mislim... ne znam, stvarno se ne razumem, meni samo kao da mi neko kaže ovako izgledao Stefan Nemanja, ja sam u fazonu važi, okej. Okay. Ja zaista imam teoriju već neko vreme da je kompletna estetika ove vlasti u ovom gradu da se prilagođava deci od 4-5 godina. Jer to sam ja shvatio recimo na primjeru fontane na Slaviji. Znači, ta fontana je stvarno onako takve kakve, još one boje kad menja boje, stvarno onako djelo jezivo, ali ja kad god vozim kola, kad vozim svoje ćerke, one se oduševe. Tako da... Pa oni gledaju zapravo unapred, znači oni sad kupuju nove glasače, te sva ta deca kad porastu, bit će ono kao u fazonu, ja, oni su napravili sve one divne stvari koje nas vezuju za detinjstvo, kao podsjećaju, kao glasat ćemo za njih. Tako da, mislim da će sigurno i ovaj ogromni Stefan Nemanja biti zanimljiv deci, možda ga budu malo plašila, ali mi to, opet, mi ne deluje čak da oni to možda namerno rade, nego da je njihova estetika na nivou deca od 4-5 godina. Da, ali... Pa dobro, da, vesit ćeo sigurno. Ajde da sa priče o veličini, da se vratimo na priču o ceni. E da, mi nismo na kraju rekli koliko je. To, ali to je isto sada glasina iz nekih kao proverenih, provaljenih izvora, ne znam ni ja. Da, to su zapravo ove cene sa carine. A, neko je našo, neko je da, našo da, fiskalni. Da, da, bukvalno su našli, to su, ajde da kažemo, zvanični podaci, znači... Nije to kao konačna cifra, verovatno koliko je sve to zapravo plaćeno, ali kao sam spomenik došli su do tih cifara koliko je koji deo tačno košta, odnosno na kojem je iznos ucarinjen na carini. I iznos je? Iznos je milijardu dinara, oko milijardu dinara, odnosno oko 9 miliona evra. Pa ja više volim da kažem milijardu dinara. Milijardica, da. To mi je onako nekako Stefan Nemanja milijarder.
Ali, ali opet, teško je reći koja je realna cena spomenika od 100 metara na slobodnom tržištu. E, nije 100 metara. Dobro, nije 100 metara. 1000 sad, ajde. Ali mislim da je zato, opet, oni nas godinama pripremaju novo. Imali smo jelko od 83.000 evra, imali smo fontanu na Slavi i cijelu tu rekonstrukciju Slavi, koliko je bilo, 3-4 miliona, ako se ne, ili manje, 2 miliona, ne znam. Nisam siguran za to. Ali bilo je ali nešto dosta. Milioni, tako da možda onda su oni zapravo godinama pripremali teren za to da nama bude kao pa dobro, ako je ovo koštalo 80.000 evra ova jelka, koja je malo veća od ove naše. A ovo je koštalo 83 dinara. Da. I nije čak ni skroz jelka. Da, tako da možda zapravo su to i imali tolike cene da nas pripreme, pa dobro, kao što 9 miliona nije mnogo. Jer koliko koštalo studenica? U evrima. Pa čekaj, hoćeš da kažeš da nam se onda sprema nešto i veće i skuplje? Pa ja bih voleo, mislim, kad su oni već krenuli sa svim ovim stvarima, ja bih voleo stvarno da napravi nešto potpuno sumanuto, ono. Ja bih voleo da su oni sad, na primjer, ovog Stefana Nemanju napravili tipa da bude nešto 700 metara. I znači ono kao prilaziš Beogradu i ništa ne vidiš, ono vidiš kao ovako ravan na, grada na horizontu i samo vidiš nešto štrči ovako iznad. A u njegovom desnom stopalu kafeterija. Mislim, možeš da staviš, čisto brate, ono kao, što, možeš da staviš da ono ceo Jerković u njegovom desnom stopalu, kao ali kafeteriju. Palču. Da, u Maliću. Win-win Gigatron u svakom prstu po jedna radnji, lepo, tamo spočela da skorisnim. Umesto galerije Beograd na vodi ovog tržnog centra, tu je mogao... Da, on bi u bukvalno u nozi bi mogao da bude ceo tržni centar. Da. Ali i za, šta je pomenuo, Gračanicu, Studenicu? Ne sjećam staču koje je manastir spomenuo. I za to je zanimljivo što se ne zna koja je cena. Da, pa nisu, da, nisu došli do... E, nijedan to tad nije istraživo. Nisu vidiš, došli do podataka sa carine. Ono. Ali mislim da je koncept države i vlasti bi trebalo da se malo promeni u odnosu na period iz srednjeg veka. Tad, ja mislim da isto nisu pitali nikoga. Ovaj... I, da, i mislim da kao ideja izbora, ideja demokratije, tad nije bila baš toliko razvijena i da možda nije baš idealno da se ti u 2020. godini pozivaš na 30. Nije najbolje poređenje. Nije baš najbolje poređenje, a pritom stvarno Studenica je zaista spomenik koji dan danas prelep, mislim manastir koji je stvarno dan danas divan, a ovi Stefan Nemanja već danas nije takav, a mogu zamislim za 700 godina kako će delovati ljudima. I neko već razmišlja da ga skine. Ali... da, da kažemo neko vrlo konkretno. Ne bih da upirem prstom, ali... da, ako kažemo da je Studenica neprocenjiva, da li možemo da kažemo i za ovaj spomenik da je neprocenjiv? Ne, on je 9 miliona evra. Baš onako vrlo konkretno. Baš je konkretno, da. Mora čak i malo više, ali recimo da... recimo da se nađemo na 9. Ali zanimljivo je još što je tu ceo taj, mislim, moramo da gledamo malo i kontekst, ceo taj kraj sad tu, kad bude sve završeno što oni budu nameravali da urede, to će stvarno da izgleda užasno. Jer ti imaš ono, totalno imaš tog Stefana Nemanju koji je kao asocijacija na neke vekove unazad, imaš tu železničku stanicu koja isto iz nekog drugog vremena, drugi arhitektonski stil, sve drugačije, i onda imaš taj Beograd na vodi koji je potpuno deseta priča. Monstrum. To kao nikakvu veze, nema nikakvu vezu, ono, smislenu jednu s drugim, samo jednu pored drugog i to je kao sve. I mislim, to je ono, znaš, baš je očigledan primer one teorije ili ovaj teze, šta je već, da je kič kao kič nije sam predmet po sebi, nego je kič odnos između dva predmeta koji ne pripadaju tu jedno drugom, prosto... To ti pričaš nekako... samo zato što je današnja vlast to podigla, da je podigo Đilas, ti bi rekao ovo je predivno. Ja ne znam šta je s ima dvojica što nas prozivaju ovako. Ko je pozvao Kebaru kod nas ovaj? Mislim da ne bih. Ali to je, ne, ja rekao sam to zato što je to argument svih ovih, da niko sada od ljudi koji kritikuju ove stvari, niko neće da pohvali kad je nešto lepo i da svi kritikuju kad je nešto ružno samo zato što je ova današnja vlast to uradila. Ali kao ono pitanje da li može, da li treba razdvajati, da li je moguće razdvojiti umetnika i delo. Ono, ako je neki čovjek bio govnar, ako je on dobar pisac, da li to znači da ga treba ga čitamo? Jeste, tako da isto i ovde pitanje. Ja imam odgovor na to, ovo pitanje. Znači, već unapred mogu da kažem da bilo šta što ova vlast uradi meni se neće svideti, makoliko da
možda mi se vizuelno ili estetski čak i svidi, reći ću da je ružno, samo zato što znam koliki su ovo mentalni. A ja imam obrnuto neki pristup. Ja toliko ništa ne očekujem od ove vlasti da se ja šokiram kad oni urade nešto što je kao normalno. Oni su kao radili fasade negde dole tamo kod Karađorđeva i on, ne znam sad stavim moze kako se zove ulica, od Brankovog mosta što ide uzbrdo. Crnogorsko. Brankovo, zapravo. Nije bilo toliko teško. Ali, znaš, gledam kao, ovo i nije loše. I pokušavam da nađem šta ne valja, kao nemoguće nešto ne valja. I onda sam shvatio, pa recimo, kada je bilo na vest, kad su spuštali pobednika da ga rekonstruišu, ja sam stvarno, iskreno, 100% bi ubeđen će onda padne. Ja sam samo razmišljao, samo da ga ne sruše. Samo da ne spusti. Nema sile da ga sruši, da ga spusti, da on ne padne. I kao oni su ga spustili, nisu ga srušili, tako da dosta imam niska očekivanja. I onda se baš... Spustio si kriterij. Baš sam, da, samo da nemojte ga polomiti, ajde, šta god da radite, samo da ga vratite u jednom komadu, pa kao, ajde, Bože moj. Tako da sam dosta srozao očekivanja i onda se baš onako, baš šokiram kad vidim da su neku fasadu radili da je kao pristojna. Da, da, ja ne mogu to. Ja, tebi čak da, i da fasada nije. Ne mogu, ne mogu. Mislim, šta imaš da zezneš kod fasade, okrećeš sam. E, pa, mislim da može. Ne, ali... Da, bio će sledeći generaciju njihovih molera. Da, problem je, mislim, s jedne strane, da, ima smisla to kao da treba da kažeš, ok, ovo nije loše, s druge strane, i Viktor je u pravu, jer prosto ti, na primjer, kad odeš, ne znam, vidiš Beograd na vodi, kao, ok, zgrade, moderne i sve to, i kao, osim te neke primetbe da ne treba da bude tu gde je, ne bi imao sad neke primetbe, ono moderno naselje kao stambeno i poslovno. Znači ti bih htio da si stranac i da možeš da uživaš u Beogradu na vodi, da ne znaš kontekst. Verovatno bih, da. Verovatno bih, jer ti nemaš, ali ti kad, mislim, meni je to bukvalno simbol svega što ne valja u ovoj zemlji, bezakonja potpunog, bahatog ponašanja jedne ekipe ljudi koji radi bukvalno što hoće, gazi pravo, gazi pravnu državu, donese lex specialis, ono, pokloni zemlju, mislim, tu ko zna koje se pare peru i šta se radi, i kao, prosto, estetika je tu potpuno nebitna. Znači... Da, meni je, na primjer, pobednik sada opoganjen. Skrnavili su ga. Da, i plus ga je i Vesić i pomazio i poljubio. To jeste, su ga padale kiše, mislim da je spravala. Mora da padne baš dosta kiše, da prođe, duže vreme da bi nekako zaboravio na... To nije kiša, to pobednik plače. Uf. Kakav lep kraj ove teme. Treba isto da kažemo da još uvek nemamo Vučića. To je ono jedna stvar koju smo, kad smo radili emisiju svih ovih godina... Kako misliš, nemamo Vučića? Pa nemamo temu o njemu, zato sad treba pričamo o Vučiću. Ono što smo shvatili tokom svih ovih godina rad sa Kesićem, da čim u nekoj emisiji imaš manje Vučića, koliko god da je ta emisija bila zabavna, duhovita, brutalna, odmah krenu komentari, sve je okej, ali očigledno vi imate neki deal sa Vučićem, ne smete da ga pomenete. Otupela oštrica, lako je zezati Dačića i Vulina, i ako smete Vučića, kao pa pre 7 dana i pre 14 dana i pre 21 dana smo imali, ali da, sad nismo imali, jer eto, nije bio na televiziji tih dana, ali evo, srećom, sad je bio na televiziji. Sad smo ga namerno stavili kao poslednju temu, jer nas je smorio. Pa i to je malo tačno. Jest, da, barem, da, dosta smo ga gledali ove godine i kao, ali evo, završavamo sa njim, jel? Možda i ne završavamo. A da ljudi će ovo gledati posljedne godine, oni počinju sad novu godinu s Vučićem, to je malo deprimirajuće. I ne bismo ga ni, verovatno, ni pomenuli ni mi sada, da on nije dao malo gas, ide gas pred novu godinu. Pa svi malo polude pred novu godinu. Malo jači gas. Malo jači gas je dao i... hoće ponovo da se pokaže kao čovek koji M radi, M stiže sve, M kao narodski čovek. Tako da, M voli sport. M voli sport, voli decu, mislim, nekako onako, baš čovek. Ono. Da, on je bio u Zaječaru, bio, znači, juče, to je u četvrtak. Razleteo se po svim televizijima i po svim gradovima. Mislim se on razleteo da on opet helikopterom išao, ako sam dobro vidio neku fotografiju, ali ne mogu otvrditi. Na Instagramu izašla njegova fotografija, naša prelepa Srbija. Da, mi smo već postavili u prošlom podcastu da ti pratiš njega na Instagramu, tako da, da, on je došao tamo helikopterom. I to je bio jedan sportski dan. On je otišao tamo da postavi kamen temeljac za novi stadion, koji će košti svega 28 miliona evra, ako sam dobro pohvatao. To nije nacionalni, ali će se zvuči na njemu... Zvuči mi po brojkama da je neki ono bez veze stadion. To je Zaječarski nacionalni. Ti realno pratiš cijele stadione. Da, ja, ako neko zna o sportu, to sam ja. Pa ja sam pokušao se prvo setim,
Od kad ja znam za sebe, da li je Zaječar ikad imao neki prvoligaški klub i nisam uspio da se setim, ali dobro, ajde. Pa zato što nisu imali stadion. A mi što tako ide? Pa moraš da imaš stadion. A prvo kupiš patike za trčanje, pa onda odeš da... I to je tačno, i to je tačno. A ne bi ni sad imali stadion da nije došao ovaj da stavi kamen temeljac. Tako da. Dorola, zašto pre Zaječar? Mora to stadion za gitarijadu? Da, pošto gitarijada raste iz godine u godinu i sve bolja i kao sad već moraju da imaju stadion. Treba stadion gde će da nastupa Kerber, Divlje Jagode. To je stadion na kojem neće da nastupi Rage Against the Machine. A da, da bila i ta vetma moda, ali viš, kad bi Vučić doveo Rage Against the Machine, ja bih možda promenio mišljenje o njemu, ali evo da sad nema nikakvih... Da, pa. Ali kad je već bio tamo da postavi taj kamen, zašto da ne obiđe malo i... Da, da, ali meni samo zanimljivo, on je rekao kao da će igrati reprezentacija Srbije, što kao ajde imamo logike, vratno, da će neku utakmicu igrati, ali će igrati Zvezdi Partizan. To je isto baš, taj deo mi baš nije najjasniji, zašto bi Zvezdi Partizan ako igraju neko, recimo, evropsko... Ok, igraće ako Zaječar uđe u prvu ligu, pa kao gostuje Zvezda. Pa kao neka turneja Zvezde i Partizana po Srbiji. A ti mislim da ne pratiš sport, to ne ide tako, što se dobro. Pa znam da ne ide tako, ali evo ja sad osmišljavam. Ali što da ne ide, mislim, možeš. Da, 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 mislim. Tipa da, igraju Zvezda Milan u Zaječaru. Što da ne. Da, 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 zašto da ne. Da, to je bilo zanimljivo, ali da, onda kako je imao taj sportski dan, onda je otišao i do škole. I tamo je opet, kako on, to smo isto imali ove godine vest, kako Vučić sada studira za trenera košarkaškog, onda je išao malo da pokaže svoje znanje, tako da je onda išao i malo dribla loptu, onako u delu i... Ja... Dobio je i patike, izvini. E, to nisam ispratio. Lepo, lepo. Nije... Ali malo je bangav je, malo je bangav. Pa to su sad dve škole mišljenja. Jeste malo bangav, ali vidi se da igra basket, vidi se da zna nešto. Znači, nije baš da nikad nije uzeo loptu, ali je zanimljiva ta njegova potreba da pokaže kako zna da... Ključna reč, igrao basket. Znači, kad jednom prestaneš da igraš basket, ne moraš da pokazuješ da si igrao. Ok, kao, ajde, verujemo ti. Ovako deluje samo da si bangav, barem po meni. I još plus u odelu, nekako sve to deluje... Ne znam ni ja, da se barem skinuo u dres. To je bilo barem smešno. Da. A možda je tajno preležao koronu, pa je korona njega uticala tako da igra bangavu košarku sad. Da, mada mislim da bismo čuli da je preležao koronu, jer non stop je na TV-u. Ne bi ga bilo barem, ajde kažemo, 14 dana da je... Pa možda je kao Palma preležao to za... Koliko, 45 minuta? Ne verujem ja ni Palmi da je preležao. Ali predsjednik je sam rekao da se testira na svakih nekoliko minuta, tako da valjda bi otkrio da ima koronu, ne bi mazio onu decu. Pa ja se nadam, ili bi makar nosio masku, pošto koliko sam videla da nije nosio. Ne, nije ni mazio decu, ljubio je decu. Tako da baš, a svi znamo ko je najveći prenosnik korone. Deca. Ili obrnuto, ako si dete, ako već moraš da dobiješ koronu, ipak je mali čas da ti prenese predsjednik, ako on recimo možda u tom trenutku ima, jer možda ne znam. Jel znaš ko te zarazio predsjednik? Kako čast? I onda je posle Zaječara, nakon što je tu izdriblao ovaj... Par mališana. Da. Ali izvini, ovo je napredak, on je prošli put zalepio mališana. Da, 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 sad nije bilo tih životnih lekcija. Gde si? Tinke! Vjerojatno mu je neko rekao kao pa... Gde si pošao malo? Ovo nije najbolje. Pusti malo. Da. Mislim da je zapalio posle ovoga... Gde je zapalio? Išao je neke cevi da otvore nešto. Ne. Ili gume one. Cevi će tek da otvori. To smo... E, pa da, to je bila najava. To ste jeste, danas rekao. Imamo najavu. Posle toga je išao negde sa nekim tetkicama je kuvao ručak za nekoga. To je isto... Za sebe. Stavit ćemo na ekran ovdje nekada. Vjerojatno okačio na Instagram. Da vidimo i taj naslov, ali to je isto samo pokazatelj toga. Teo je da spoji njegovu ljubav opet i prema hrani i prema... I prema tetkice. Da ne ispadne da samo on jede na Instagramu, sad je kao ajde malo ja ću da kuvam na Instagramu. Tako da to je, ja mislim... Da, bilo super da ovo kako je ukad se gradimo ni delikatesni ponedeljak kao Vučić kuva u ponedeljak. Da, da. Delikatesni Vučić. Da, da. 100 dinđi obroka. Ali on stvarno puca na lepog brku da mu otme šov čoveče. Moguće, ali da, već izašla je najava da on već zna šta će, mislim, ovo će sad ljudi gledati posle 1. januara, ali evo... Izašla je najava, evo ja ću da pročitam, nije mi teško. Hoćeš ti da pročitaš? Ajde, ajde. Poznat predsjednikov prvi radni dan u 2021. godini. Vučić 1. januara rano ujutru otvara Balkanski tok. A vidiš tu ima, stavili su kategorija bitno, to je isto zabavno, ima i podnaslov. Mi su već napunjene.
Samo treba neko dođe da pusti to u grune. Pove. Ali koje je to maltretiranje ljudi oko njega, novinara, znači nije mogao drugi Janu Rosačić? Ne. Mislim, okej, neće da biti nekih žurki, ali da ljudi sede u stanu, okej, malo da pojedu, popiju, malo da duže spavaju, ne, kao on, da, sad će istima ljude u 8 ujutru da ide tamo da pune cevi. A vidiš kako bi ovaj naslov... Šta ćeš radio da radiš 1. januara, ono, ujutru? Kako ti počne 1. januar, tako ti počne cijela godina, puniš pa cevi. Pa nema sad, znaš, zbog korone, verovatno nema onih skijaških skokova i svega i onda ajde bar da gledamo... Turneja 4 cevi. Da. Bukvalno. Nema ni to, ja mislim... Pa znam, nema, zato ćemo ovo. Ali meni je verovatno kako je naslov ovaj poznat predsjednik u prvi radni dan, kao da smo svi živjeli u neizvjesnosti. Živi nismo, kao... Kao šta će biti čoveče? Ljudi, 30 decibra, ne znam šta će radi prvog. Ne mogu ja ovako da planiram, mislim, moram da znam šta on radi. Ja ne mogu ovoliko neizvjesnosti u životu, ja ću da znam neku strukturu da imam u životu. Možda nemamo para levo da jedemo i ne znam šta ćemo sledeće nedelje. Ne, ljudi, nemamo ni sekund odmora, ajde što kao moraš da gledaš to što radi u trenutku kad radi, nego sad imaš i najave koje moraš da gledaš. To sam teo da kažem, da, više, ja ne znam da li njemu pada gledanost tih njegovih gostovanja po 2-3 puta nedeljno, ali da, to je sad neka nova ta tendencija na Twitteru, na Instagramu, da kači kao sutra u 19 časova predsjednik na Pinku, ovo tome, tome i tome. Pa nikad dovoljno rejtinga. Znači, ja, mora non stop da bude aktivan svuda. Ja mislim da to ima totalni kontraefekat kod ljudi. Mislim, naravno da se to ne pokazuje... Na uzor u nas. Ne, nego ne pokazuje se na izborima, jel? Pa mislim da njemu bitni to šta na izborima, nego šta... Mislim da nismo toliko bitni mi, ali... Ali ja i dalje verujem da to sve što vidiš na izborima, te glasove, da su to glasovi koji bi bili... sve jedno. Da, bili bi takvi i da njega nema na televiziji. Mislim da je ovo samo kao neki njegov fetiš. Da aha, misliš da ne mora da se... Mislim da nije zbog rejtinga. Pa to je mislim ovaj bre, kako se zove, brand awareness, ono, znaš, kao da, veliki da. Brendovi, kao nema veze što on prodaje, brate, pa se rastura ono, nego on je prisutan sve vreme aj, sa naš, reklamama. Aj, naš, nova godine, moram još Coca-Cola i Vučić nekako. E, to, na to sam mislio, oni su baš dobar primer za to, kao oni su prisutni cele godine, bez obzira što gaze konkurenciju, ono, za pet kopalja, ali non stop su prisutni, tako i Vučić. A me da, to ne bira, ali, izvini, ali Coca-Cola te neće uceniti da kupiš... I da se slikaš kako. Da se slikaš ličnom kartom. Pa to je ta mala razlika između 15 ortaka koji će kupiti Coca-Cola sutra. Da. I svako od njih mora da nađe nekog još da da 40.000 dinara za Coca-Cola. To je ta mala razlika između Coca-Cola i Vučića. I to što Vučić nije gaziran. Tako da... Ali sladak. Tvoj. Ovo je bilo odvratno. Završite ovdje, Vučića, molim, da ne mogu. Kako smo došli do ovoga? Joj, stomak me zabola. Stigli smo do onog dela našeg podcasta kada obrađujemo teme koje su objavili neki mediji, to jest naslove koje su objavili neki mediji koji zvuče kao da su njuzovski naslovi, ali nažalost nisu jer nismo ni mi baš toliko nekada maštoviti koliko je realnost. Prva tema koju ćemo obraditi jeste izjava doktora Kona. Naslov je medicinski deo kriznog štaba spreman na protest u slučaju da se desi popuštanje mera. Pa meni je to super ponovo objašnjenje, kad su ga pitali šta znači taj protest, on je rekao pa ništa, kao to je samo reč, tako da kao čuvala, ono, protest je samo reč, ništa više, obično slova svakog lista papira, tako da ne znam, da li mislio da će možda neki Facebook status objavio o tome, neki protestni, ili će da blokira na Facebooku, ili da će da napravi event na Facebooku, e pa da, zove da, protest, da. I kao evo koliko ljudi je attendingovalo, koliko je lajkovalo, to je to, da, ne znam, ali ja bih volio vidjeti protest, zamisli ono protest gde Kon predvodi masu i ima ono ta transparentnost, dole kritni šta je. Da li bi ga primili ovi u sadu ekipu, kad bi se on okuražio, ovi lekari ujedini protiv COVID-a? I bi onda bili ujedini protiv COVID-a Kon i ovamo krizni štab? Da li Kon protiv COVID-a? Da. da, onda bi bili ujedinjeni protiv COVID-a. Pa to je bilo zanimljivo koncert. Ja sećam kad je Verbić bio ministar prosvete, da je bio neki protest ispred prosvetnih radnika, ispred ministarstva i da je on prošao kroz njih i nešto pričao, mi ćemo da im pokažemo kako ćemo, kao ne, šta, ti si ne, ministar, više bukvalno protiv tebe protestuje sada. Da, to je bilo smešno. Pa tako bi bio i ovaj protest, verovatno, kao, jer protiv koga Kon protestuje, mislim, može da protestuje protiv tog kao političkog dela kriznog štaba, ali čoveče, ti sediš sa njima, mislim, dogovorite se.
tako da, da imaš potpuno neki protest njima na sednici reci, imaš, kao... da, imaš, baš možeš u facu da im protestuješ ako hoćeš. No, no, napiše Facebook, stavlja se onda ih taguje kao da... da, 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 da. In your face, kisička kao... Pouka ih i da, ne kažem ali... ništa na sastanku kriznog štaba i onda ih taguje po Facebooku. Nego sam različio kao u kada prozivaj kao. Ili sastanak, on će uvoditi kone, imaš što da kažeš, čekaj, čekaj, pišem nešto, pišem neki status. Biće na Facebooku sve kao. Hashtag šta nam rade, hashtag Srbija. Da, da, da li imaju neku Facebook grupu oni na, ovaj, iz kriznog štaba? Jeba, kao da se nešto dopisuje to. Moguće, vrlo moguće, pa ja, da, on djeluje baš da je dosta na Facebooku i baš djeluje onako kao ti ljudi u godinama koji su došli na društvene mreže koji ne kapiraju baš sve do kraja i onda se dosta lako uvredi, pa je to bilo jako da. Zanimljivo gledati. Pa oni, mislim, da, oni Nestorović su otkrili Facebook, internet. Ali ta Nestorović otkrio Google, onako, da. Internet. Da, da, internet. Ali ta transformacija Kone baš onako zanimljiva, kako smo svi mi negde verovali u početku ili barem želi da verujemo da on tu neki glas razuma, jedini kome kao mom verujemo nešto. To, i kao samo kreće, dakle... Ostaje samo glas na kraju. Da, da, i sad ovo zaista, ova izjava zaista zvuči kao news. Zaista zvuči kao news i baš, bih stvarno volao da vidim da se taj, ako nije protest samo reč, ako je on stvarno mislio neki bukvalni protest, ono, prvo da bi držali ono distancu, da li bi imali svi maski, kako bi to regulisali, to koje bi bili transparenti, koje bi imali parole. Šta bi pisao? Šta bi da kisička, kao neću da pinku, kao, iz principa. Možda bi nekako malo se oprao od svega u posljednjem periodu, jer je, tačno mislim da je dosta pao nekako u očima nekih ljudi, možda bi taj iskorak i kao protest kriznog štaba, odnosno njega, protiv svih ovih mera koje se donose, možda njega malo kao oprao i podigo. Pa prvi mu imidž u javnosti. Mislim da ima malo lajkova u posljednje vreme. Pa da, mislim da mu je opao broj lajkova, bez obzira što on pogleda sebe u gledali i kaže dobar si bio, e, mislim super, da lajkovi da, da, svoje, da. Govore svoje. Da. Pogledajte moj status, pogledajte njegov status, kao da, ko ima više. Da. Grafikon ono kao lajkovi. Rastran broj lajkova. Da, da. Sljedeća tema koju možemo da obradimo jeste Vulinova izjava samo uhapsi se. To je bila povodom intervjua kada je uhapšen ovaj, kako se zove, Darko Elez. Da. I onda je on rekao da svako u suštini od, od policajaca, pošto naravno svi znamo da je odnos policije i ovih narkodilera kriminalaca veliki, on je rekao kako sad svaki policajac koji šuruje nekako sa narkodilerima i kriminalcima treba prosto sam da mora da se prijavi. Da mora se prijavi. Inače, da se inače šta? Da. Inače ćemo da ga uhapsimo. Da, da. Ja bih volao da vidim kako su reagovali ovi ljudi koji, mislim, rade u policiji, koji stvarno... Pa smejali se koji mi, verovatno. Da, da, da. Mislim da nije baš koncept do kraja razradio da mu je to... Ali mislim to klasično oni, mislim da se to baš zove kao Mad Men Theory, da ti kao uradiš nešto što je toliko sumanuto, ali baš činjenica si ti to uradio, uplaši ovo u drugu stranu, jer kao ovo je baš, svojim se ne treba zezati. Čim je kao njemu to palo na pamet, on nije baš lik s kojim želi se gađati. Mad Men sigurno jeste. Kao da, da, nemoj se zezaš s njim. Ako da jeste. To je meni jedno od objašnjenja. Ali dobro, mislim, zanimljiva je ta rokada i zanimljivo je to kako se on sad nalazi u toj nekoj ulozi. I mislim, meni je bilo zanimljivo i ovo u Novom Pazaru kad se desile neka ubistva i neka pucnjave, kad je on napravio otprilike policijsku paradu dan kasnije. Ne znam, da, poslali su žandarmeriju. Da, trebalo kao da vide koje su to dva klana, da pohapse koga treba da se, da se uhapsi. Ali zapravo smo imali paradu od nekih ono 40 vozila žandarmerije sa rotacijom i kao to je to, evo kao, to kod mene. A mislim da je on dosta nezgodnom položaju, jer njega stvarno sumnjam da iko doživjela kao nešto ozbiljno, a sad ipak ona zaista, mislim, nije zezanje pozicija ministra. A i pre ove je na poziciji pa koja da, nije baš zezanje. Da, ali ovo je sad, ne znam, nekako mi se čini da on sad sve radi da bi ga doživjeli nekako ozbiljnije, ali mu to nikako ne ide. Ne radi dovoljno. Pa ne, da, ne, to, to teško da može računati na to, ali mislim da on sad samo ovaj, mislim, postoji ta neka ovaj, priča da on sad zapravo samo čisti Stefanovićeve kadrove iz policije koji su tu, jel, još uvek i verovatno je to obraćanje tim njegovim kadrovima. Aha. A da, opet imaš i taj moment postavljanja standarda, ako je Stefanović bio godinama na toj funkciji, nije on sad, ne znam, ono kakav Elliot Ness bio, mislim, i
kad gledaš, kako smo njega gledali, sećamo svih onih njegovih videa, ono, kako trenira, kako udara onu gumu i mislim šta je sve već radio, i te neke njegove prve izjave, ono kada Vučić zagrli, da. Mislim, on je baš onako, baš je zvučao kao što zvuča ove Kebara i Langore na početku, nekako baš imao taj neki odnos. I kebarasto malo kao. Da, nemao je malo kebarasto, ali nije bilo kao bilo. Tako da mislim da i Vulinu to nije toliko to teško, kao da, nije sad imaš ne znam kakvu gramadu koja je to bila pre njega. Pa da, mora da, ali mora svejedno da donese nešto novo, neki drugačiji pristup, kao da ostavi svoj pečat, ali da, ovo je baš novo. Baš on niko nije još imao kao ideju, kao, sami se prijavite, molim vas. Da, pa to bi baš bio ovaj, onda lak posao policije, mislim, prosto ako neko sam uradi sve ono što bi ti trebalo da uradiš. Pa možda ono fazonu, pošto mu je mandat godinu i po dana, pa kao ajde, kao sami se prijavite, se ne cijemo, nemamo dovoljno vremena, vi se prijavite, pa kada gledamo. Umanit ćemo vam kaznu ako se pa bude to. Pa to kao i sabit će prekrišaj to, kad ti odiš pa prijavite i nagodiš se nešto, da, da. A možda je ovo bilo samo način da im pošle poruku kao znamo ko ste, bolje se sami prijavite. Nego... Ili ne znamo ko ste, prijavite se, molim vas, kao nema evidencije. Da, to je, da. Da, možda je to samo bio blef, kao da oni pomisle da on zna, pa da se oni prijave. Da, to je bilo blef, da svaki građanin dobije to poruku od MUP-a, znamo šta radiš, bolje se sam prijavi. Prijavi se pola države za nešto. Kebara već ovako. Sigurno bi se neko prijavio, realno bi neko naseo. Sledeća tema. Martinović odlučuje o etici poslanika. Treba usvojiti etički kodeks o ponašanju poslanika i predstavnik će biti Aleksandar Martinović. Šta je sledeće, Kebara je, on se bavi dikcijom poslanika. Kako ti voliš to Kebara? Bo, volim, ja, jako, on baš javnim nastupima. Meni njega žao malo, mislim Kebara, ne Martinović. On i šta je ono, Đuka se bavi ono navijačima, ono, da. Protiv bakljade i svega, ali da, Martinović je tu baš ovako od svih ljudi. Baš on i etika nekako ne može da ih spojiš nikako u jednoj rečenici, a da bude gramatički pravilno. A možda baš zato, baš zato što znaju da se bavi time samo kako ne treba, pa onda zna da prepozna. Ono. A to, da na loše primere, da, pa da, da. Da ukaže. Pa to je da, to je ono kao kad unajmiš u policiju, da se vratim na policiju, kad unajmiš nekog ono lopova da ti odaje forice kako lopovi rade, pa da ih lakše ukopiš. Da, catch me if you can, ono, da, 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 sad radi za policiju. Možda je to taj rezon, da. Ispostao sam netički magarac, ali sad znam kako treba. Ja sam sad zapravo uporedio Leonardo DiCaprio iz tog filma sa... Da, to je baš onako prilično udaljeno poređenje. Da, da, možda sam mogao naći neko bolje poređenje. Gledam sad samo kad je izašla ova vez, znači 2. decembra, kad je bilo ono vređanje Aleksandre Pilje beše u skupštini koje... To bilo pre toga. Da, kad je on ju odbranio, sad ne znam, kad je rekao a da... A tad nije bio taj odbor još uvek, sad onda... A, da, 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 da. Do tad su mogli da rade što god, a sad, ne, ne, sad već ne može. Ne, ne, sad će oni se potpuno... Kao što će kriminalci se jako sad predaju... Pa da, sad od prvog ono... Sad od prvog okreću novi list, ono, nove odluke u novoj godini i bit će super skupno. I bit će onda o gospodinu Đilasu, ne samo o Đilasu. Imamo još jednu vest, naime, ministarka Jadranka Joksimović je u skupštini rekla da ne želi da je oslavljavaju sa gospođa ministarka, nego samo ona je ministar. I to je onako bilo, ona rekla da je to bio jedan mizogeni nastup. Ali meni je bolje još njeno objašnjenje što je po njenoj teoriji ministarka je žena ministra. Da, da, da. Da. I onda se ja pitam, a kako se sad, ako je on ministar, kako se zove onda, ne znam da li udata, ali ako je udata, kako se onda zove njen muž? Da, to je dosta komplikovano. Ali... Ona je želala tu malo da se prikaže kao ona je tu načitana kulturna žena, pa je pomenula da ja nisam Nušićevski lik, gospođa ministarka, međutim, malo se nekako zeznula u svemu tome, možda nije, možda je odavno pročitala gospođa. Ovo je prva izjava, pa ovaj, prva pa glupak. Da, to baš nije uvreda, mislim, baš se žene u mnogim profesijama bore da u ženskom rodu da ih oslovljavaju, tako da je vrlo čudno da se nju toliko vredilo, da nju kažem, mislim, ministarka. Da, ja sam, mislim, pre nego što sam počela s njima, meni je bilo, da sam ja tu nešto propustila, jer uvek su baš želele i to, oslovljavajte sa ženskim, u ženskom ono, rodu, da bude ovo. Ovo je... Ne, propustila je ona, nije čitala Nušića na vreme, tako da... To često budu neke debate kao zašto je sutkinja, zašto je ovo, zašto je ono, ali mislim, meni kod tih rasprava najviše smeta to kad neka žena krene da napada i kad kaže ja nisam to, ja sam on advokat, ja nisam, ili ne znam, ja sam sudija.
Tako da je to opet sumalo, to kao kako su neke profesije ono lako ono, da ih prihvatimo, ono pogotovo iz škole, ono hemičarka, biologičarka, matematičarka, kao nemaš nikakav problem s tim, a kao sad ne može neka drugo zanimanje, to nema šanse da se u ženskom rodu kaže. Pa zapravo to mi imamo i ženu premijerku, mislim, i sve vreme premijerka Ana Brnović nikad nije bilo, mislim, problema. Zato što nema muža možda, pa nije... Da, ali ne, ovo meni zaista objašnjenje zaista kao ok, kako se onda zove tvoj muž ako si ti ministar, ako je ministarka žena ministra. Mislim, dosta je skomplikovalo to. Da, mislim da je bolje pa jeste, sve da se uporede sa ožalošćenom porodicom na Nušićevom pre nego... Ne, ona je, da, definitivno. Dotakla se ona ono, pravog problema, ali na pogrešan način. Nemamo više. Opa, nemamo više, to je to, došli smo do kraja. Nismo bolje već na kraju. Pa ništa, možemo samo da obećamo da nećemo imati pauzu, nadamo se barem da neće biti opet neke više sile, da nećemo imati pauzu opet 2 meseca, da ćemo se vidjeti nešto ranije i da kažemo da nas ljudi, osim što mogu da nas gledaju na YouTube-u, da mogu da nas prate i na Spotify-u, i na Deezer-u, i na Apple-u, što bismo rekli, tako da pratite nas, subscribe-ujte se. Da, pišite nam u komentarima teme koje su vam možda zanimljive, koje biste voljeli da obradimo u sledećem podcastu. I ti čitaš komentare, sve? Da li čitam komentare? Sve komentare čita redom. Da, i šerujte nas, lajkujte nas, subscribe-ujte se i pite dosta vode, pretpostavljam da ste mamurni. I čuvajte se. Vidimo se. Ćao. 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 Ćao.